I danas mi je stvarno veliko zadovoljstvo što u studiju imam ljudi koji su na različite načine, na različitim nivoima mogli da biraju gde će da žive. I kad kažem da biraju, svima nama je negde otvoren i svet. I svi smo imali neku opciju nekada negde da odemo. Ovo su ljudi koji su izabrali možda najneobičnije i najređe načine da izaberu sebi onako trajnu adresu i stalni smeštaj. Gde žive Srbi? Srbi od povratnika na selo, od onih koji su ostali na selu, po meni lično najhrabriji i negde u njima jedan dobar deo Srbije sada vidi uzor, i ne samo uzor, i mnogo toga više, do ljudi koji plaćaju neverovatne cifre za jedan kvadrat u Beogradu, nečega što se danas zove pametan stan. Ova emisija je veliki protivnik bilo čega savremenog, ali imamo pametne goste koji nas često u tome demantuju i to je danas razgovor. Kada tražimo mesto gde živimo, mi se vezujemo i kažu da je u Srbiji selidba veći stres nego u Americi gubitak posla. Evo, to je dakle, jedna informacija od jednog psihologa. Odlazak sa dedovine, odlazak iz očevine, opraštanje od detinjstva je nešto što je kod nas, kod psihoterapeuta se vodi kao trauma. Da li je uspeh ostati na adresi koje jesi? Da li je uspeh ići u sve veći i veći grad? Ili je najveći uspeh povratak na selo? Je jedan ugao razgovora u ovoj emisiji. Sa mnom je danas gospodin Branko Koprivica. Ja ne znam kako vas da predstavim. Dakle, muzičar. Ja volim tako. Dobro. Ugostitelj, influencer, to moram da dodam. To poslednje mi uvijek bude nekako neprijatno. Mislim, to ne deluje kao sa zvanje i zanimanje. Muzičar, to je onako još iz, kako se zvaše serije, Balkan Express. To je ono, može da bude i ovo i ono, da, to je najbolje. Vi se tu pozivate puno na tradiciju, obraćate se svoje deci, svom sinu, svojoj čerki. I sad, sa druge strane, znamo da ste vi nastupali u najvećim gradovima na svetu. Pred nevjerovatnim brojem publike, negde najviše ljudi prate ono što kada svirate sa Zdravkom Čolićem, to je negde taj stepen euforije. I čovjek bi pomislio da je negde New York, recimo, neka optimalan ambijent za vaš život. Ono što je iznenađenje je kada krenu da vas prate na mrežama, gde vi u stvari živite? I zašto? Pa dobro, New York je dugo godina bila ona željena destinacija. Međutim, New York je možda zanimljiv, bar za mene, određeno vrijeme da provedete tamo, da vidite to što ima se vidi. Evo, bio sam u Americi nebrojeno puta, već sad kad Čola nazove da je sljedeća turneja, već me malo glava zaboli. Ono što je realno, gdje sam ja pronašao sebe, možda je to bila neka današnja želja, a sad se je ostvarila, da imam svoju kuću, da imam neko svoje dvorište. Rođen sam u gradu, dakle, iz Trebinje sam rodom i živio sam u stanu. E sad, ovo je prvi put da živim u kući. Kupio sam kuću prošle godine u Čereviću. To je jedno malo slatko mjesto pored Novog Sada, 20 km na Dunavu. I ja smatram da taj kvalitet života ne bi mijenjao za recimo Central Park, blizu Central Parka u Njujorku, sigurno. Zašto je to tako, ne znam. Većina ljudi, vjerovatno gledajući te moje videe ili ono naša neka zbivanja koja se nađu na Instagramu, snimana iz Dubaja, Njujorka, Melburna, to su sve predivni gradovi zaista. Čak se možda Melbourne, evo sad slučajno se sjeti tog grada, izdvojio bih ga kao ovako jednu vrlo prijatnu okolinu za život. Ali opet da kažem, prvo svoj na svome, a drugo, nekako to što ja mogu sad sebi tamo da priuštim način kako ja živim, mislim da ne bi mogao nigdje drugo. Pričat ćemo i o tome što znači svoj na svome. Neki to podrazumevaju, neki to ne razumeju. Gospodin Goran Petrović je sa nama sada već, možemo reći, redovan gost ove emisije, koji je i volonter u posredovanju kod ljudi koji žele da se vrate na selo. Ima svoj YouTube kanal koji se zove Povratak na selo. Zdravo, Gorane, hvala ti što si se ponovo odazvao da budeš gost ove emisije. Ja znam da put do Beograda i do Zemuna nije mali i da ti odlazak iz sela ne prija. Hvala tebi na pozivu. Meni je zadovoljstvo da se pojavim kod tebe u emisiji. Koliko je često da ljudi traže gotovu kuću u odnosu na to da traže plac? Jedna od tema ove današnje emisije je upravo to što ljudi gdje god vide lepu travu, dobar pogled, oni uhvati udare temelja. To se baš i ne radi tako. Pa pola-pola. Uglavnom je pola-pola. Ne postoji savršena kuća koja svima odgovara. Retko je da nađete vi savršenu kuću koja odgovara vama, vašim ukusima. Počeš od pločica, prozora, rasporeda u kući, svakako bilo koja nekretnina, kupovina nekretnine zahtjeva neku sanaciju. Nešto mora da se uradi unutra, neki novac da se ulaže. Šta je isplativije? Pa isplativije je da pravite od nule.
Uvijek isplativije. Pa uvijek od nule uvijek imate novo i po svom ukusu. Ako ćemo pošteno. Po svom ukusu. Sad je već pitanje ukusa. Inženjer, gospodin Dejan Desić je sa nama danas. Dobar dan i dobrodošli. Dešić, dobro dan. Vi se bavite pametnim stanovima. U Srbiji većini, velikoj većini građana nije jasno šta znači pametan stan. Ja sam pomislila da je to ono da ti kvaka očita otisak prsta pa neće da se otvori. To su to oni frižideri koji te opominju da si ostao bez mleka, da na tvoju boju glasa se možda pali svetlo ili klima i tako dalje. Međutim, juče ste me malo iznenadili. Vi ste govorili o računu za struju, da banalizujem. Šta je pametan stan? Apsolutno. Pametan stan, jednom rečju, dakle, nešto što treba da nam učini život lakšim, prijatnijim i ekonomičnijim svakako. Nijukom slučaju nije nešto što se razlikuje od, što bi drastično bilo u suprotnosti sa nekim povratkom prirodi ili selu ili domaćinstvu. Zapravo je nešto što se savršeno može uklopiti u taj koncept. Jer radići u korporaciji koja je prisutna u Srbiji, kao i u mnogo zemalja u svetu, moj posao je između ostalog da sve te novitete koji su poslednja reč tehnike, nauke, tehničkih dostignuća, donesem u Srbiju i da imam jednu donekle i, da kažem, ulogu predstavljanja svih tih novih stvari našim ljudima ovde, edukativno. Jedan segment mog posla je i edukacija tržišta, klijenata i svega ostalog. Ko su klijenti? Pa znate kako, mi smo ovde počeli sa smart home rešenjima, pametnom kućom pre možda pa i desetak godina. I taj proces ne može preko noći da se desi i da se tržište edukuje i da krene da se interesuje za takva rešenja. Prvenstveno, kad smo mi krenuli, pametna kuća sama po sebi ima više faktora koji mogu da nekome utiču na nekog da se odluči za takvo rešenje. Prvi koji je prisutan u svetu, to je ekonomičnost, to je štednja. Sve ono što pomaže da mi pomognemo prirodi, je li, jedan koncept samoodrživosti, tako reći. Dakle, štednja koji ima pametnu kuću, njegov račun za struju, sami ste rekli, će biti značajno manji. Drugi segment ili nešto što može da opredeli nekoga da se odluči za instaliranje takvog sistema, to je komfor koji dobija. Dakle, mnogo, ja to sve mogu detaljno da vam objasnim, ali ajde ne sad u vašu uvodnu reč. I treći je prestiž. Kad smo krenuli da radimo, prestiž je bio faktor broj jedan zbog čega se neko odlučivao da uđe u taj, odnosno nabavi takav sistem. Malo po malo, sa vremenom, nakon prestiža došao je komfor, a uštede, nažalost, mogu da kažem, mislim da mogu da kažem, još uvijek nisu aktuelna tema u Srbiji, što zbog cene energije, koja će svakako porasti, ali jednostavno takve su okolnosti. Ali mislim da to neminovno dolazi. Vidjet ćemo, postoji i otpor u Srbiji i dalje, pošto znam, igrom slučaja znam stepen povećane prodaje smedrevaca. Da. Ne samo u Srbiji, nego čak i izvoz u Nemačku i tako dalje. Sa nama je arhitekta Nebojša Glišić koji je jedan deo svog života, karijere, ostavio u Luksemburgu, obišao ceo svet i trenutno se odlučio za život u Šumadiji, u selu koje se zove Šume. Sad će dobar deo Srbije da vas pita, pa šta vam bi? Kao što je, dragi prijatelj, rekao na početku, napravi se jedan krug. Znači, čovek u nekom trenutku poželi da ode od svoje kuće i da nauči nešto u životu, da vidi kako drugi ljudi žive, da vide kako drugi ljudi rade, kako funkcioniše taj svet. Tako sam ja iz tog malog sela Kretopole još negde pre mnogo godina otišao, završio fakultet u Beogradu, radio jedno vreme tu, ukazala se ta prilika da nastavim svoj rad, kupio kompaniju u Luksemburgu, proveo gore jedno vreme, sada povremeno idem, znači gore-dole. Trenutak, taj neki preloma je verovatno bio post-covidovski, čak ne i covidovski, nego post-covidovski, nesrećni rat u Rusiji gde je napravio jedan ambijent gde čovek kad ima izbor donese tu odluku da ne mora da živi taj konstantni stres.
život na zapadu jeste lep, donosi puno novca, ali je jedan kontinualni, besprekidni, skoro svakodnevni stres, čak i ako si u svojoj kompaniji, ako za sebe radiš. Jednostavno, količina stvari koje mora da se urade u jedinici vremena vrlo često je nemoguća. I, a kako je sad? Ja ne mogu da shvatim. Taj dan, ajde, mi to ne razume onaj koji nije proživeo. Ali ne mogu da shvatim kako sada izgleda u Šumadiji, kada se budite, kad znate da treba da, šta uopšte radite, kad je znate da treba da počnete, kad znate da ste završili, ta sloboda posle takvog načina života, to mi nije jasno. Pa ja i sada idem ovaj, radim projekte isto ovaj, za Luksemburg, za Nemačku, ali sam napravio jedan okvir. To je okvir u kome sam postavljam sebi neke ciljeve. Desilo se pre nekoliko dana da mi je klijent iz Nemačke rekao treba da dođete hitno i hitno frka. I ja sam rekao, znate šta, mi sad imamo zelenu rezidbu ovaj, vinograda i ne mogu da dođem, ako hoćete, dođite. I ovo, ja sam to tako nonšalantno završio. Sljedećeg dana zvoni meni telefon i čovjek kaže, ja sam sletio u Beograd. I ja rekao, kuda sad? Molim. I on kaže, dajte mi ovaj, da dođem. I čovjek je došao ladno, znači u selo i seo onako mrtav umoran i kaže, e, i prvo se iznenadio. Znači tamo dosta lepo, mi smo na stara porodica, tu smo dugo vremena i cijel taj ambijent je napravljen dosta onako lepo i ti vinogradi i kuće i sve okolni objekti. I on kao, e, kao glavno sam, idemo negde da ručamo. Rekao, ste došli u selo, da ima gde, kao pa šta ćemo, pa rekao, ovo što je Keva pravila, to ćemo da jedemo. I onda je on omazao bukvalno neki paprikaš, pileći i bio je iznenađen. Generalno to je ono što je najvažnije. Ja dosta često dovozim dosta ozbiljne klijente u Srbiju, pogotovo u Šumadiju, i kad mi prođemo tu neku turu, počnemo otprilike tamo gde je Karađorđe započeo sa našom Srbijom, prođemo do Rašca, dođemo to polu, pokažemo im gore kako izgleda mauzolej na Oplencu, kako izgledaju grobovi naših kraljeva, kako izgleda kuća kralja Petra, koji, kako da kažemo, jednog kralja koji je živeo u dve sobe od jedne kućice, i kad oni vide dole kraljevski podrum koji je sada, Bogu hvala, ide u rekonstrukciju, kad vide ceo taj ambijent, koliko je tu napakovano istorije, koliko manastiri imaju gore po obroncima rudnika, i kad vide taj predeo koji strašno liči na Toskanu, mi samo pričamo neka Toskanu, u stvari Šumadija je naša Šumadija, i kad probaju tu hranu, njima se desi bukvalno reset. Šta su propuštali? Bila je jedna super scena, sedeo je, došao je gospodin iz Nemačke, ozbiljno bogat, znači verovatno više stotine miliona ima, i mi smo otišli u jednu ortodoksnu kafanu sa 4 stola, ono znači dno života zadnje, po smislu šta oni smatraju za restoran. I zamolili smo ga da ispeče onako i prasenci i jagnjence, i sad je ovo, znači to je počelo hrana, onako sve na prstu, sam mi objasnio da to treba da se jede prstima. I ovaj čovjek uzima i počinje ovako, i odjednom se ovako iskolači oči, pa gleda ono, ja sam mislio da se on zadavio. On kaže, ja imam 65 godina i sve ovo prvi put u životu probam. Šta je važno? Ja sam shvatio sa neke svoje 52 godine da sve to tamo što je lepo i skupo i sjajno i sve, meni nema ukus. Nema ukus i onaj paradajz, onaj koji i ono meso, i ja sam skoro siguran da je to povezano sa našim DNK, sa onim kako smo odrasli, šta se nama sviđa, šta je nama ukusno, i da je to vreme gore i uvođenje genetski modifikovane hrane i životinje koje su jele tu genetski modifikovanu hranu proizvelo neki ukus koji definitivno više nije prirodan. I to mi osjećamo. I ti gosti koji dođu kod nas i koji probaju onaj stari pravi paradajz i koji probaju ono pravo domaće meso i domaći sir i kajmak, imaju reakciju kao da su prvi put nešto probali u ne znam kakvom Mišelinovom restoranu. I ne mogu da veruju da ručak za 5 ljudi košta toliko i da takvo vino košta toliko. I na kraju, šta je zaključak? Ja mislim da u nekim godinama čovjek kad napravi taj krug, sad to neko iskustvo moje koje sam ja vratio u Šumadiju, pokušavam da implementiram tamo sa ljudima koji imaju energije, živaca, novca, da promene neke stvari, i da umjesto ono što mi pokušavamo da pravimo kola, da pravimo ne znam šta sve, da mi vratimo ljude da dođu i da probaju ono što je prava iskonska Srbija.
Ima ovako, ima jedan segment koji ne smemo da propustimo, bit ću iskreno, to ste mi vi upomenuli. Dakle, kada se odlučuje gde ćete da živite, da li negde ostajete ili se selite, važan faktor koji ljudi negde zaborave, previde, je komšiluk. A to jeste jedna od osnovnih elemenata kulture življenja. Gospodin Koprivica ima jedan klip koji se odnosi na jedan segment tog odnosa sa komšilukom, a onda ćemo čuti, jer ste vi u jednom momentu rekli da jeste stvar prestiža, jeste elitizam kada biraju takav stan, upravo sa sobom biraju i ko će im biti u komšiluku. Ajmo da pogledamo kako to doživljava gospodin Koprivica. Luča, ovde žive komšije Zarić. Da? Da. I sad, ja sam kupio ovu električnu kosilicu da ih ne uzbuđujem do kosilice. Klip je možda i važniji zato što prikazuje ovaj zalazak sunca u ovom selu. Komšiluk. Ljudi misle, Goran mi je to posvedočio, ljudi misle kada dođu u selo da su bogom dani. Dakle, da svi čekaju raširenih ruku. To često, možda i najčešće, nije tako. Pa komšije Zarići, kad su čule da ja dolazim, pitali su tu našu zajedničku prijateljicu koja je meni prodala kuću. Hoće on sad tu da donese instrumente i da svira ovaj... Srećom, komšija Zarić također svira gitaru i voli da peva. Inače, ta ulica, ja sam vjerojatno imao sreće, mislim, u tom smislu, ulica u kojoj sam ja doselio prvo uređena, ljudi su tu dugo žive i moram da kažem jednu stvar jako čudnu koju sam ja shvatio dolazeći u to selo. Ta kuća je mogla da se proda i pre mene nekim ljudima, ali komšije su zamolile tu našu zajedničku prijateljicu, čija kuća bila, da ne prodaje bilo kome, nego da se oni dogovore ko malte ne može da dođe. I zaista je bilo tako jer njima jako bilo važno ko će tu da dođe. Mislim, to je do duše sad da li je to primjer u nekim drugim selima, ne bih mogao da kažem, ali u ovom slučaju sad da kažem uslovno privilegovan, jer to je zaista jedna divna mala ulica u Čereviću, možda jedna od najljepših tu, jer ja sad kad gledam, postoje i drugi objekti koji se prodaju i druge lokacije. Ja nekako, da li sam se ja surodio ili zaista sam ubao, onako što kaže, pravo mjesto za sebe. Prezadovoljan sam i komšilukom i ulicom, kao u ambijentom u kom živim. I sad, naravno, komšije Zarići su me zvali posle ovog videa. Rekla je, nemoj se foliraš, kupio si zato što voliš novitete i te električne, naravno, to je bila šala. Oni čuju, naravno, kosilac, nije sporno. Ali smo u jako dobrim odnosima, evo sad komšija Zarići baš u ovom trenutku vjerojatno hrani moja dva male jazavičara, kad ja ne stižem od svirki, zareda se par dana na turneji, onda on ima ključ. Uđe i najnormalnije je to. To je taj neki život. I moram reći, dobro, to ne bi moglo da bude primjer, verovatno svuda, ali u ovom slučaju sam ja stvarno prezadovoljen. I naravno, pozdravi za komšije Zarići ako gledaju emisiju. Pozdravljamo ih mi, ako su takvi, ako hrane jazavičara, ja ih po srcu pozdravim. I moram reći, komšije Zarići, inače, komšija je, on je geodeta, ali suštinski vodi seoski hor. Sticajem okolnosti, pošto je dirigent, više, pošto se to sve raspalo, ostalo je na njima. I imao sam priliku sada za Božić, pošto su bili kod njega, zvali su me, ja sam došao i ja sam se stvarno iznenadio, to druženje, mislim, ne postoji u gradu, da su svi za trpezom i pevaju, doduše, najčešće ove crkvene pesme, ali zadesi se tu i neki bećarac i nešto svega ima. I divna atmosfera, ja sam to snimao, naravno nisam stavljao na Instagram, da kažem, evo, ako je možda ja imam sreće, možda je to u mom slučaju tako, možda ima naravno i drugi, sigurno ima drugačiji primjer, a gde se komšije ne slažu. Ali kod nas je to stvarno sjajno. I znam da mi je komšinica odmah do... koja više ne živi tu, pošto je muž preminuo, nažalost, i onda su prodali tu kuću, ona je preselila nek drugo. Rekla mi je kad sam dolazio, da znaš samo, kaže, ovo je kako je ona ta rajska ulica za nas. Jer tako oni to doživljavaju, svi se kao... Eto, sad da li je to stvarno ili mi tako samo prezentuju, ali evo, mogu da kažem da je to u mom slučaju. Pitit ćemo, Goran, ima li rajskih ulica po Srbiji još? Ima, ima. Mislim da ima, ali u principu kako zračite, tako i privlačite. Mislite da je to? Apsolutno.
kako se postavite vi. Ako ste prijateljski nastrojeni prema tim ljudima, normalno da će i oni biti, trebalo bi da budu i oni. Jer vi dolazite kod njih, a ne oni kod vas. Nemam mi osjećaj. Znači, ja sam primetila kod nekih ljudi, nema ih puno, ali sam stvarno primetila da kada odu u selo, pomisle, ponašaju se kao da tom selu čine čast. Vidi, ja sam došao iz centra Melburna, Beograda, potpuno je nebitno, došao sam ovdje da živim i malo, ne sviđa mi se taj pristup. A evo ti posreduješ u tome, je li ima toga? Pa ima, sigurno da ima, ali ja imam u principu dobro iskustvo sa ljudima. Sa ljudima koji hoće da dođu. Ja u emisiju trebala sam da nazovem da to u stvari nije da komšiji crkne krava. To više ne postoji, jel? Da je komšiji krava žive i zdrave, jel tako? Samo je koza crkla. Koza je, dobro. Manja šteta da bude. Dobro. Šta je kod tih pametnih stanova i kod novih tih svih objekata? Mi imamo neke snimke za pokrivanja tih savremenih. Ali je neobično upravo to. Manje se druži komšiluk, zidovi, izolacija, vrata, šifre za ulazak, nekako se zidaju kao na bazi nepoverenja, a sa druge strane, kada se kupuje tako skup stan, kupuje se i skup komšiluk. I ima odvojeno, nećemo se praviti da nema, gde je estrada, gde je privredna elita, gde je intelektualna elita. A nisam sigurna da smo mi u Srbiji spremni na to da se delimo po krajevima grada. I po ceni stan. Ne znam šta i kako da odgovorim na to pitanje. A da ne uredite sobstvene klijente. Ajde, recimo i tako, ali zapravo ja se uopšte ne razlikujem od gostiju koji su u studiju pored mene. Ja također obožavam prirodu. Meni je žena iz Čačka, opet i tamo postoji ulica koja je jedna mirna ušuška u centru grada, Rajska, tako da kažem, gde često odlazim. Majka mi je iz Golubca, ja imam svoju kuću pored vode na Dunavu. Svaki vikend ja gledam da budem tamo, da se družim sa ljudima koji žive tamo, koji imaju svoje muke, svoje probleme, da ih delim sa njima, da se, da kažem, revitalizujem tokom ta dva dana, eventualno koje odem iz grada. A što se tiče samih stanova u Beogradu i tog deljenja, pa ne znam, to je možda neminovnost grada. Ali vas pitaju za komšiluk, ko je u komšiluku? Pa, znate kako, ja, odnosno, ovaj segment kojim se ja bavim, oni su već unapred odlučili i kupili stan, a tek nakon toga instaliraju ovaj sistem. Ili što je sada u poslednje vreme interesantno, sami investitori su prepoznali neke prednosti ovog sistema pametne kuće, pa ga tokom izgradnje samih zgrada, stanova, na neki način žele da se izdvoje od nekog ko pored njih prodaje zgradu ili gradi zgradu. Mi smo sad već imamo značajne reference kako u Beogradu, tako i izvan grada. I u pitanju su i vile koje su izmeštene u prirodi, znači same za sebe u okruženju šume, što bismo rekli, samo šuma oko nje. Tako da, znači od stanova, pojedinačnih individualnih u rezidencijalnim kompleksima koji sada niču kao pečurke posle kiše u Beogradu sa po 250, 500, a sad vidim u najskorije vreme su to kompleksi od 1000 stanova koji su planirani. Dakle, mi imamo investitori koji su, nekad su investitori, oni kojima smo mi to plasirali, bili pojedinci sa svojim vilama, po neki stan tu i tamo, a sada zgrada kada se gradi, sam investitor sa nama sklapa dogovor, ugovor i svi stanovi se time opremaju. Da li je to sam sistem, ne utiče toliko na otuđenje. Više je to možda posljedica našeg života, ritma života, gde svi jurimo za nečim drugim, a komšija pored nas nam je stranac možda najveći. Tako da, kažem, ne znam kako da odgovorim na to pitanje, a da jednostavno mislim da sa sistemom s pametne kuće to nema puno veze. On samo može da pomogne ljudima iz mog ugla. Komšiluk, ali ajmo paralelu. Ja sam se uhvatila u Luksemburga, znam da ste tamo najduže i živeli. I sad, Šumadija, koja je razlika? Je li postoji ideja i uopšte taj faktor komšiluk? Pa mislim da je to skoro neuporedivo. Neuporedivo je iz puno razloga. Ljudi u zapadnoj Evropi su već nekoliko decenija, da ne kažem možda već i nekoliko generacija, u potpuno drugom ritmu života i potpuno drugim
interesima i potpuno drugim sferama koje su dosta različiti od nas. I kad mi pričamo o tome ovde, o našim rođendama, slavama, svadbama, provodima, vašarima, igrankama, prelima, znači sve to što se konstantno dešava gde se nešto živi i uživa, to je tamo skoro apsolutno isključeno. I taj neki komšijski život je skoro kao na nivou kakav je u zgradi ovde. Znači, nema tu puno družanja, nema možda sa prvim eventualno, i to je sve, nažalost, na jednom nivou blage do potpune otuđenosti iz jednog vrlo prostog razloga. Ljudi su skoncentrisani na svoj život, na svoje probleme i jednostavno sve manje i manje vremenom su postajali osetljivi na probleme drugih ljudi, a nekako su problemi bili prva, znači koliko je veselje, toliko i problem je taj bitnost u interakciji ove ljudi koji žive zajedno. Tamo žive strašno bogati ljudi. U komšiluku su ljudi koji posjeduju neshvatljivu količinu novca. Ja sam imao, mislim i dalje smo dobro sa čovjekom koji je težak 23 milijarde. I to je jedan od najtužnijih ljudi koje ja sam upoznao u životu. Znači koji je, skoro svi su pokušali da neki način da mu samo traže pare, i on se umorio od toga, od tih svih stvari, sad u nekim 70. godinama samo hoće da priča. I znači o nekim potpuno levim stvarima, znači nevezano, znači njega više ni ne interesuje novac i sve to živo. A što samo govori? Govori kako je taj neki proces juranja za tim prokletim novcem i doveo do toga da se umeđu vremenu sve drugo izgubilo. Čovjek stekne taj novac i ja sam negdje u nekom trenutku poželao da ovaj sad neki deo života koji je ostao, da podelim sa ljudima koje volim i da budem tamo u onom prostoru gde moj doprinos može biti bitan tim ljudima koji su meni važni. Radio sam nekim stvarno fascinantnim projektima u centrima ozbiljnih gradova koji mi, nažalost, ništa nisu značili. A kad se sad radi, recimo, rekonstrukcija Kraljeve vinarije u Topoli ili nekih objekata koji su potpuno zapušteni, ili crkve Despota Stefana koji je u Goroviću, ili kad je rađen Kostančićev venac, pa je tu neka kućica koja je manja od ovog ovde studija, i kad su oni počeli da se rade, tebi lupa srce, zato što ti znaš istoriju toga, znaš ko je tu živeo, znaš ko je to stvorio, znači ceo taj kontekst je mnogo bitan i to u stvari generiše tvoj osjećaj prema tom okruženju, komšiluku. Evo ako, pošto ste sad lepo objasnili da nije sve na prodaju, ja bih volila da sad pustimo jedan prilog, to je jedan plac u Australiji i nije priveden, ja mislim da vam neće ni trebati prevod. Dakle, sada je jedan deo Srbije i ceo Beograd je pod velikim pritiskom da se prodaju placevi na kojima se nalaze kuće. Stare porodične kuće, neke oronule, neke ne. To se sve ruši i zidaju se višespratnice ili se urušava neki vidikovac i tako dalje, zidaju se turistički centri i tako dalje. Ako mislite da možete da se oduprete, mislim da možete. Ovaj plac u Australiji, vidjet ćete vrednosti, cifre će vam bar biti jasne, je pripada čoveku koji prosto ima decu, ima porodicu, nije bogat, ali nije hteo da se seli i da dozvoli da se sruši porodična kuća. This family in Australia refused to sell their home for $33 million Australian, forcing developers to build hundreds of homes all around their five-acre parcel. Ever since 2012, the family has been receiving multiple offers from developers because the developers can build up to 50 homes on the five-acre parcel, each home being worth nearly $750,000. But the Zammit family reportedly refused to sell their 5 acres of land, even as rows. The family has refused all offers, even the latest one, of $33 million, stating, "You simply can't put a price on our family home." Not only that, the neighbors don't want the owners to sell their house. Most of the neighboring lots sold in 2012, when the Zammits could have received about $4.75 million Australian dollars for their home. Poslednja ponuda $33 million i on kaže ne. I ovo je sada već ušlo i u udžbenike, imate na milion mesta po internetu kao fenomen. Šta nije na prodaju? A evo, pomenuli ste jedan grad u Australiji kao lep ambijent za život i očigledno ima nečeg sličnog sa našim narodom. Inat. Pa Melbourne sam spomenuo, da, zato što je urbano gledano prilagođeno, da kažem, čovjeku, i kad sam šetao tim ulicama, moram da kažem da sam, u jednom bio sam mlađi, pa sam poželio, jeli možda, i u nekom trenutku da probam život tamo.
Na moju sreću nisam, videli smo kako je to prošlo za vreme COVID-a u Melbourneu, tako da sam se tad, zaista sam shvatio ono kad smo spomenuli svoje na svome, znači to puno. Naravno da neke stvari sigurno nisu na prodaju, opet s druge strane razumijem logiku. Ja bih recimo vrlo rado u jednom trenutku kako je to krenulo, se našao možda u šumi ili još negdje, što kažu, malo izdvojeni od ljudi. U prilici smo da radimo puno sa ljudima i onda nekad čovjek, vjerojatno kako idu godine, poželi malo da se odmori od tih konstantnih poslova, pritisaka, stalnih zadataka. Evo, baš gospodin Glišić je rekao vezano za život na zapadu, eto ja sam sticao okolnosti putujući i pričajući sa ljudima. Nisam radio neki tamo posao, sam bio angažovan, zaposlen dugo godina i vremena provodio tamo, ali sam putujući naravno pričao s tim ljudima koji žive tamo godinama. I upravo tako ima ljudi koji, recimo konkretno u Kanadi, u Torontu su ljudi milioneri. Mislim, naši ljudi su u pitanju, iz Bosne su, ali su suštinski nezadovoljni načinom života. Već je valjda počeo taj socijalni pritisak da ih generalno to okruženje smara. Oni gledaju ljudi kako da, i pitali su me kako da dosele, oni bi da žive sad tu negdje. Znači, i ja kažem da je dobro, vidite, vi imate dovoljno novca da možete živjeti gdje hoćete i kad hoćete. Znači, neće to za vas biti problem, ali očigledno da novac ne znači nikakvu vrstu sreće, to sigurno znamo svi, ali eto u ovom slučaju, zašto bi se ljudi vratili kod nas u sredinu da žive daleko od toga da ja mogu da kažem da kod nas bolje nego negdje drugo. Ali smo mi tu navikli, imamo svoje korijene, znamo kako možemo da se krećemo i šta da radimo. Ja ću uvijek svima reći da zaista ne bih živio stvarno sad kad razmišljam i radio negdje drugo. I ne sviđa mi se, realno mi se, pogotovo ne sad, način života, zapadnog života i to što su, svi su u nekom usmjerenom životu ka karijeri, ka sticanju, što je u redu, ali upravo se tu gubi taj neki život koji ja želim da imam ovdje. Ja ne bih mogao sebe da nazovem nekim ekstremno društvenim tipom. Ja sam od ljudi u selu učim to druženje i prisutnost, moram reći. Ja sam prirodno samotnjak, onako nekako u glavi, i to je baš, namjerno sam spomenuo taj moment komšija Zarića i te okupljanje, oni su mene kukom vukli, što se kaže, izvlačili me iz mog studija da ja dođem kod njih da se malo družimo, ali eto, na kraju, kad se to sve završe, onda vidite koliko to je značajno, koliko je ta interakcija u tom okruženju suštinski znači, pogotovo, ne daj Bože, nekih, evo, bila je sad nedavno priča o Luje, pogotovo na Dunavu, stradao mi je čamac. Ja mislim da to u gradu dešava, čak i kod nas u gradu, dakle u Novom Sadu, ne bi bila takva reakcija ljudi, da kažem, onako empatija ili skakanje u pomoć. Pritom moram da kažem da su ljudi koji žive u takvim mjestima nekako sposobni, brate. Oni znaju šta treba da urade, uskoču, ništa ih nije strah. Vrlo, onako ja od njih učim, kako da kažem, tu jednu vrstu ponašanja. A sad konkretno ovaj video koji smo gledali, recimo, ja ne bih podnio da sam na mjestu ovog koji ne da, da se proda, ne bih mogao da podnesem toliko stanova okolo. Pa bi vjerovatno i ja podlegao pritisku i onda bi za tih 33 miliona otišao negdje u pustinu. Gledala si to, nego veliki mu je plac, on iz prizemlja i ne vidi, ja mislim, te kuće, ogroman je taj plac. Baš sam ga merkala više puta, ima dobrih snimaka, čak i iz ugla njegove kuće. Ravnica je, ajde, kao, nisam mu baš toliko ni blizu. Šta nije na prodaju, Gorane? Evo sad vidimo ljudi brane parkić. Malo ko možda shvatite žinu običnog parkića između zgrada, brane celo selo od rudnika, brane šumu, šta nije na prodaju? Pa nije na prodaju ono što za vas ima emotivnu vrednost. Ali mora da nas bude puno da imamo istu tu vrednost da bi bilo šta odbranili? Pa treba da nas bude mnogo više nego što nas jeste. Zato što se sve politizovalo danas. Svuda se umješala politika. Jeste. I nijedan projekat ne može da se završi bez nekoga iz politike. Apsolutno svuda je politika. I onda zbog toga postaje sve besmisleno. Braniti planine, braniti reke, sve postaje besmisleno kod nas. Baš zbog te politike. Što se tiče meštana, onaj ko hoće i onaj ko neće da proda dedovinu. Čuvati dedovinu, a da nemaš para da je održavaš, je veliki trošak. Ali ima ljudi koji niti imaju para da održavaju, niti imaju srca da je prodaju. Koji su najčešći? Oni koji je prodaju, posebno sad posle korone, kad je to atraktivno, ili oni koji ne odustaju? Pa oni koji ne odustaju, koji teraju inat. Kome? Pa sami sebi. Sad neću ni kako ja hoću. Ali tako? Jeste, to je nama u tradiciji.
sad neću ni kako ja hoću. I te kuće propadaju? Propadaju, uglavnom prvo propadaju krovovi, dimnjaci i to ostaje gomile šuta. Imam primjer sa komšijama koji žive u Holandiji, imaju staru kuću koja datira stotine godina, 120 godina je stara, ali je već poluurušena. Ja im pre dve godine kažem, komšija, hajde da nađemo nekoga, možda nekome treba ovaj stari materijal. Te stare grede, one su na ceni, da. Za svašta nešto može da se upotrebi to. Hajde da nađemo nekoga da dođe to, da sruši to lepo, da skloni taj šut, da imate čistu parcelu ispred kuće. Ma važi, komšija, i nema od toga ništa. Naravno, ta kuća i dan danas stoji i pitanje je samo trenutka kada će se uruši, onda će morati oni sami da finansiraju da neko odnese tu količinu šuta ili da im stoji gomila smeća ispred kuće koju su oni sad sredili novu. Ova priča mi je sad već mnogo bliže, negde smo možda na to i više navikli. Vas sam htjela da pitam, ali stala vas prepadnem pošto ste prvi put gost. Jeste intimno pitanje i uopšte niste u obavezi da odgovorite. Imate vi, živite u pametnom stanu? Bravo za pitanje. Još uvijek ne. Pa tako, da me sad ste naši. Vidite, ja i ne mislim da se razlikujem od svih nas ovde. Kao što sam rekao i na početku. Takođe, deo mog posla je i prodaja punjača za elektroautomobile. To je sad opet jako aktuelna tema. Još uvijek ne vozim električni automobil. To je proces, to će doći samo po sebi. I hteli ne hteli, mi ćemo postati deo toga. Kao i ceo svet, verovatno. Nije to ništa loše. Ničemu to, nigde to nas neće otuđiti više nego što smo sada otuđeni možda jedni od drugih ili od prirode. A ulenjiti? Ulenjiti? Pa ne mislim da će nas ulenjiti. Znači, svi smo mi individue i to je verovatno kategorija koja zavisi od samog čoveka. Da li će se ulenjiti ili ne. Pretpostavljam. Evo, možete i svi svoje mišljenja kažete na tu temu. Pametni stanovi, oprostit ćete, između ostalog su prilično robotizovani. Dakle, ja sam gledala neke snimke do nekog, ne znam, ja vrhunca u kom postoji robot koji meša ručak, to su dve ruke i to košta recimo 12.000 dolara. Neka cena koja može da, sigurno sam da u Srbiji ima ko da kupi. I na njemu sam se najduže zadržala jer mi je bilo presmešno. Zamišljala sam sad ajvar i džem koji prska po rukama, peče i tako dalje. I pomislila sam na prvog srpskog domaćina koji je kupio tog robota, te dve šake koje samo mešaju ručak. Ajte, moram da vam dam nekih par osnovnih informacija što se tiče pametnog stana u ovom trenutku. Da to nisu roboti, jel? Globalno ili u Srbiji. Gospodin Glišić, izvinjam se, kao arhitekta sigurno ima već inputa na tu temu. Dakle, šta je pametan stan u ovom trenutku? Šta je to što neko dobije kada ga kupi? To je u suštini, mnogo je sistema na tržištu koji se prodaju kao pametni, ali u suštini je daljinsko uključivanje i isključivanje nečega. Pravi pametan stan je sistem koji omogućuje da umjesto vas razmišlja, da eventualno snima vaše ponašanje tokom nedelju dana, da kad onda niste u kući, reprodukuje to, ne bi li odagnao nekog provalnika potencijalnog. Čekajte, već smo paranoični. Ko nas snima u našoj kući? Ako želite, to je vaša odluka. Znači, kako ja da znam da on ne špionira i kad ne želi? To je samo vaša odluka. Da... Poverenje? Nije poverenje, nego vi odredite kada želite nešto da snimite, kada ne. Da se vaše ponašanje, uključivanje svetla, isključivanje svetla, spuštanje roletne, dizanje roletne, snimi i da se reprodukuje kada vi odete od kuće i niste tu nedelju, dve, par meseci, da neko ko sa strane posmatra ne stekne utisak da nema nikog i da može da uđe u vaš stan, recimo. A suština je, dakle, upravljanja rasvetom, roletnama, grejanjem i hlađenjem. Pa samim tim, ako ste već niste u kući koja je na selu, ili gde god. Hoće da nahrani razvečere. I taj sistem može da se instalira, da znate, bez problema, da postane sastavni deo... Čuvajte vi komšiju, nije nas još ubedio. Dobar, dajte mi vremena. Polako, polako. Dakle, suština je da nam pomogne da živimo komfornije, da živimo udobnije i da ostvarimo uštede. Zašto bi vama negde ostalo svetlo uključeno u nekoj prostoriji kada vi izađete i zaboravite da ga isključite? Postoji senzor
da kad vi napustite tu prostoriju, ona automatski ugasi svetlo. Zašto bi vam grejanje radilo u stanu, kući, sve vreme na 24 stepena zagrevalo, ako može da u trenutku kada izađete iz te prostorije, on spusti grejanje. Bilo tajmer funkcion da sami zadate da u nekom periodu vremena uključim i podignim i temperaturu ujutru u 7 sati na toliko stepeni, jer ja se budim, podignim i roletne u toliko sati jer ja treba da ustanem za posao, a kad napustim kuću u 9 sati, spusti temperaturu automatski na 18-17 stepeni, a pre nego što se vratim sa posla u 3 sata, ponovo podigni temperaturu na 23, 2, 4, koliko god. Dakle, pametan stan je nešto što nama treba da olakša življenje, a takođe i da nam omogući da prirodu zadržimo tako kakva je, to je da sve to bude održivo, tako da kažem. Moramo da pomenemo i najlošije primere kako u zemlji, tako i u svetu. Ali znam da ne možete na prvu da se setite. Ali gradovi koji važe za neke od poželjnih i tako dalje, u kojima zaista ne bi mogli da živite ni dan, ni sat. Ljudi su to osetili iz različitih razloga u različitim krajevima. Ja sam našla jedan snimak, to je najdepresivniji grad, nalazi se u Rusiji. Ljudi tamo žive i neverovatno je što je ovo samo jedan segment, uvod, trailer za jedan dokumentarac gde oni pričaju kako oni vole svoj grad, kako se druže, oni maksimalno koriste, imaju neku zagrijanu školu s nekim super salama, svečana sala, sala za fizičko. Ovo je samo ilustracija prosto da bi znali a gde smo mi. Ovo je najdepresivniji grad u Rusiji. Kada se priča o životu na selu ili uopšte ili u životu u gradu, reći će u selu nema ništa, u gradu je prebrzo, prevelika je buka. Odlazili smo, bili smo u gradovima koji su pretopli. Ja sam lično živjela u gradu u kom kiša krene u, pa negde sad u ovo doba, septembru, oktobar i prestane da pada, odmah tamo negde početkom maja iduće godine. Svako ima neku liniju koja je nepodnošljiva. Koja je vaša linija, a proputovali ste ceo svet, ste rekli hvala, ja ovde ni pod razno. Pa, ne znam, nisam imao tu nesreću da budem u gradu gdje možda ni pod razno ne bi bio. Uglavnom sam bio tim nekim zanimljivim centrima, moram priznati, ali bez obzira, evo što sam kažem, i bio u takvim gradovima, nisam puno puta dobio neku želju. Možda je to najčešće slučaj, spomenuli smo ga kroz ovo malo pre kolega što je rekao, vezano za održavanje. Ta naša neka sredina, evo, bio sam neki dan u Segedinu sa čerkom. Malo smo prošli da se družimo i prolazili smo mađarska sela. Inače, i u Vojvodini postoji velika razlika između mađarskog, slovačkog i srpskog sela. Razlika je samo u održavanju. Ja ne znam šta je, ja često ljudima objašnjam, ne znam da li je to... Ne vidim razlog da je neki regionalnog tipa, znači svi smo tu, svi smo manje više isti, ali nam je neki background drugačiji, možda, evo da kažem, možda ne znam, da nije možda religijski uslov, gdje je možda ovo malo strožija, ta katolička crkva. Ali da kažem da su mađarska sela, bar ovo Morohalom ili tako nešto gdje sam bio, kao iz bajke. Znači sve je sređeno, sve je lepo, sve, ali malo kako idete, prođete Suboticu pa neka sela, već se tu vidi malo drugačije. E to je ono možda kad kažemo gdje bi živio, gdje ne bi živio, ono što bi meni prijalo trenutno sad u ovom nekom, jel tako, svi mi možemo da sredimo svoje dvorište i to će biti lepo, uredno ako smo u tom fazonu, ako smo negdje, želimo da nam život bude sređen i sredina gdje živimo. Pa krenemo od kreveta, pa idemo do bašte i tako dalje. Međutim, već kad krenemo u ulicu, to više nije do nas. E to je do sredine u kojoj živimo. Mislim da tu treba tražiti razloge gdje čovjek treba da živi ili ne treba da živi. A što se tiče ovako depresivnih gradova, ja vjerujem da ljudi tamo u Rusiji mogu lepo da žive i da se druže. Uz par litara votke sigurno sve deluje mnogo bolje. Znači, mislite da je do votke. Moram da povežem sa tim i vaspitanje. Vi, ceo taj trag koji ostavljate na Instagramu za sobom, se obraćate sinu i obraćate se čerki. Vi se obraćate kao da su oni rođeni u prošlom veku, a evo danas sam saznala da nije tako. I videla sam da su deca mlađe. Je li to onda povezano sa tim što ste hteli da ostanete u Srbiji i ta ideja da ovako, da se vaspitavaju deca tamo negde, neće moći? Da, da. Pa dobro.
ja često spominjem moju babu Milojku, jel, u tim rilsevima, i ovaj, što je živa istina. Stvarno, baba Milojke, to su sve njene umotvorine i ono što je bilo s koljena na koljeno, što je na meni prenosila, to ja sad, jel, kroz neku manje više šalu prenosim. I ljudi me često, čak ima i takvih komentara, pa dobro, šta si našao da vaspitavaš djecu na Instagramu, kao da stvarno, kada ja stvarno koristim Instagram da bi vaspitavao djecu. Naravno, ja se ne obraćam tako svojoj djeci, ali bit će mi drago da oni to jednog dana pogledaju. Naravno, se obraćam ljudima, istomišljenicima. I mislim, naravno, da opet držim do toga da će to vaspitanje teško moći da se primjeni. Djeca su ljudi, od kad se rode sami za sebe, malo se tu šta može promijeniti. Ali ono što je na nama kao roditeljima, da ih volimo i da ih da im pokušamo prenijeti, jel tako, ovaj, što mi mislimo da je važno. Tako da nema pozadine u tim mojim rilsevima sa stvarnom željom da nešto promijenim, ali mi je želja da se čuje to neko. I jeste to malo, uglavnom, tradicionalno. Ovaj. Ja najviše vjerujem u te empirijske stvari. Onako što kažemo, ako živimo na selu, pa znamo zašto je taj gulaš ili šta smo rekli, ovaj, paprika špileći vrhunski, pa zato što ga je pravila babina baba od babe baba, i onda uvijek ide ona, a kako se to pravi, pa kaže, znaš, ono malo staviš odoka, e to odoka je uvijek ono nedostižno što se generacijski postiže. Dva prsta pa je već zbunjeno, a ne odok. Pa onako, to je to. I zbog koliko toga, pa onako? Zbog toga mislim da ovaj, ja volim, eto, i uvijek se pokaže kao istina sa tim starim mudrostima i tim poslovicama, teško se može pogriješiti. To je deo i vas i dosta ljudi koji vas je upravo i odveo u to selo gdje ste sada napravili onaj, mislim, to je raj, ja ne znam, ajde pustimo još neki insert da ljudi vide otprilike kako to izgleda. Mislim da imamo za gospodina Koprivicu prvu kafu. Da, imamo prvu kafu. Da vidite kako izgleda prva kafa kada neko ko jel radi po celom svetu se odluči za malo mjesto za život. Mi mislimo da to kupujemo, a to ne dolazi baš odmah. Pa da. Ovo sam ja kupio zato što sam to dobio. Momentalno. I razlog što sam kupio kuću, što je prethodna vlasnica bila jako vodila računa i napravila sve ovo. I razlog što sam kupio kuću, što sam mogao dva kofera da uđem i da odmah živim. Ali naravno, to sad kada bi neko ne vodio računa, bi izgledalo naravno užasno. I dešavalo mi se, što mi komšija Zarić par puta prigovorio, i u mojoj bašti, a ispred kuće imate isto travnjak. Dešavalo se da ja nisam tu danima i ne radim ništa. Na kraju sam zato kupio kosilicu. Ne mogu da se izdvajam iz sela kao neodgovoran komšija. Zaista, ako se ne održava, to odmah postane ruglo i bez veze. Mora redovno da se radi. Ali moram da pohvalim bivšu vlasnicu koja je stvarno sve uredila, sredila, posadila i drveće. Ja sam rekao, vidi ove. Mada naravno, evo tu je arhitekta, planiramo mi da radimo tamo nove neke stvari, ali bi gledali da zadržimo duh tog izgleda, da kažemo, da bude nešto rustičnije i taj neki dizajn, ali evo, to što vidite, to sam, da kažem, naslijedio, odnosno kupio. Goran, malo pre smo vidjeli, sad ćemo vidjeti pokrivanje, ti si pričao, imaš čitav jedan blog koliko je koštala tvoja kuća. A onda ćemo čuti, pošto sve ovo, to što vi nudite je možda negde najskuplje, a Glišića ću sad reći, ja možda i pogrešim, možda to više ne traje, je besplatno projektovo kuće za ljudi koji žele da se izgrade, zaista vrate da žive na selo. Ne znam, ali to još važi ili sam sad nešto važi? Ili sam ja sad prozvala pa je glupo da kažem ne važi? Trajno važi, da. Ne znam, ajde vidjet ćemo. Ja rekao šta rekao. Gorane, koliko je koštao povratak? Koliki je neki minimalni iznos? Ne ovako sa dva kofera, nego nešto sa čim može da se računa, da neki minimum, da se krene negdje gdje stvarno može da se živi. Izolacija pod minimum. Pa
Pa zavisi kako radite. Ako radite kao što sam ja radio uz pomoć prijatelja, štapa i kanapa. To smo svi. To je ja sam negdje na 1,5 milijuna trenutno, a još se nisam uselio. Koliko je to u evrima? Ne znam, 1,5 milijuna, kad čujem 1,5 milijuna, pomislim levu. Zvuči lepo. Negdje oko 13.000 eura. 13.000, to možete, 13.000 možete prihvatiti. 13.000 eura, ali ja sam imao totalno čudan pristup izgradnje kuće. Ja sam prvo otišao, kupio prozore, pa sam onda po tim prozorima zidao kuću, jer mi je to bila jeftinija opcija. Da kupim polovne prozore. Smijem vam se, Glišić, gore. Nema veze, ali to je mene, tu sam uštedio skoro 2000 eura. Jer sam kupio polovne prozore, ljudi koji su pravili po meri, nikad nisu ugrađeni prozori, jer nisu odgovarali za neki objekat, ja sam kupio, meni su odgovarali savršeno. Jel to, ali ja tako radim. Dakle, ja prvo kupim zavise pa biram gdje ću da živim. Ali to je, ima smisla. I ovo čovjek je uštedeo, nije nigde pogrešio. Pa, šta je možda jedna bitna stvar? Mi smo negdje nasledili tu priču da svako mora da napravi, ne znam, neku zidanu, veliku kuću, neko čudo i prođe mu život, ne dođe do te kuće. I dok je u isto vrijeme jedna Amerika napravila bukvalno čitave generacije nove u kućama koje su drveti od gipsa. To je isto u Australiji, to je isto u Kanadi. Ali mi ja se toga grozimo. Mi se grozimo toga, ali ja mislim da je onaj trenutak kad čovjek uđe u svoje je kapitalno bitan za donošenje svih budućih odluka i za njegov psihički, fizički mir i da ta kuća i taj dom, jako je od dasaka, jako je možda izgleda sjajno i postoji puno primjera kako te kuće izgledaju odlično, da čak neko i ne zna da su od drveta, a mogu da budu puno, puno, puno jeftinije. Naravno, nisu trajne, ali mi svi pravimo kuće... Što znači pod... nisu trajne? Koliko traju te njihove? Ako su dobro urađene i ako su sačuvane od vlage, ja sam skoro u Švajcarsko imao priliku da vidim kuću koja je 370 godina stara. Šta je problem? Mi mislimo da zidanjem kuća rešimo probleme za 100 nekih narednih generacija i za decu i za unuke i 4 sprata i 6 spratova i onda imamo Kaluđericu, imamo sve ove prigradska naselja gde imamo te ogromne kućetine gde se živi u garaži ili se živi u jednom delu. Ovo sve ostalo izgleda nezavršeno i ono što isto što ste rekli, gdje prolazimo kroz naša sela gdje i prigradska naselja i pogotovo varošice, gdje je gro tih kuća nezavršenih. Jednostavno, nema se novca za fasadu, nema se novca za termiku i ceo život se živi u grču da se to završi umjesto da se ta kuća smanji na stvarno potrebne mere. Znači, ok, kažeš, imam četvoročlanu porodicu, koliko meni treba? 120 kvadrata, puna kapa. Ili 60 kvadrata plus 60 potkrovlje, puna kapa. I takva kuća, ako se napravi prefabrikovan, ako se napravi od drvete, ako se napravi od jeftinijih materijala i ako se napravi sa kupljenim prozorima koji recimo sada dolaze iz Evrope gde su propisi gore strašno podignuti, gde koeficijenti su takvi da jednostavno ljudi da bi postigli energetsku efikasnost i da im kuća dobije, pošto svake kuće imaju pasoše i stanovi imaju pasoše, znači da dobije A kategoriju, samim tim troši manje energije, samim tim plaća manje poreza. Jednostavno, država pritiska da ono što je generalni problem kod koga mi ne uzivamo, to jest uzivamo zdravo za gotovo, kod nas se skoro 35 do čak 40% energije baca. To je kao kad imate auto koje vam troši 30% više, kao kad imate bilo što. Znači, mi se ponašamo prema tome kao da je to bogom dano. Beogradski stanovi se kontroliše temperatura tako što se potvaraju prozori. Ovi prozori su stari 50 godina i jednostavno, a ta energija, znači, se troši. To mora neko da plati. Da li plaćamo mi, da li plaća delom i država, da li kombinovano. U svakom slučaju, kad kažem država, mislim na sve one institucije koje pripadaju državi i gde je taj gubitak energije fascinantan. Znači, i plus imamo, nažalost, taj najveći gubitak energije u transmisiji, u prenosu, neki 17%, što je jedan od najvećih na svetu. Znači, umjesto da rešavamo takve probleme, mi pravimo neke velelepne kuće koje ne možemo nikada da završimo i na taj način odlažemo onaj trenutak da ti dođeš u svoju kuću u kojoj ne treba ništa da radiš. Ovo što kažem, znači, ono, dva kofera i to je sada taj neki trend gde dosta naselja se prave baš takvih, znači koje nisu puno skupa, gdje ti dođeš, doneseš kofere i počneš da živiš u nekom normalnom okruženju.
ljudi se vezuju i tu kod nas postoji taj faktor da li ima ili nema dušu i tako dalje. Čini mi se da se to gubi. Ovo što ste vi sad rekli, što je i gospodin Glišić objasnio, je ekonomično ili nije ekonomično? Kod nas je, kako vam kažem, taj prozor od stari 50 godina koji je bio korišćen, ne diri to mi od babe. Ja se sećam kad sam bio mali, taj prozor i tako dalje. Ili imate taj problem ili su se naši ljudi stvarno promenili? A pritom moram da vas podsjetim i na tu novu arhitekturu koja uglavnom ide uz te pametne stanove, koja je često od mnogo stakla, malo cigle, malo tih prirodnih toplih materijala. Ja vidim da su ti stanovi traženi, to je Beograd na vodi i tako dalje. Vidim da je to moderno i da je to traženo. I negde se narod podelio na te koji streme ka Beogradu na vodi i oni koji streme ka potpuno u selo, u drugu krajnost kao gospodin Koprivic ili Glišić ili Goran. Jasno, shvatite, sistem pametne kuće potpuno nema veze sa tim da li je staklo kamen ili je drvo i prirodni materijal. Da li može da se instalira u stari stan? Apsolutno, retrofit, odnosno rekonstrukcija stana ili novi stan, to su sistemi koji su čak bežični. Znači, sistem koji mi prodajemo apsolutno je ravnopravna zastupljenost uređaja koji su žični od onih koji su bežični na Wi-Fi-u. Znači, vi unesete uređaj u kuću, sistem ga sam prepozna i možete da upravljate čime god hoćete. Dobro, ali pretpostavljam da je infrastruktura sama, ako ste kupili već nešto što ima već centralno grejanje ili tako dalje, da nije podložno toj vrsti kontrole. Jeste podložno. I to. Zato što vi ako imate radijatore u svom stanu, dodavanjem jednog, ajde da kažem, ventila na taj radijator koji je bežični, koji možete da upravljate sa svog mobilnog telefona, možete da smanjite ili da povećate grejanje. Dakle, sistem je jako interesantan, fleksibilan i to je ono što ste već vi spomenuli što se tiče samih kuća, što gradimo robustne zgrade, kuće koje su od cigle, betona i tako dalje. Možda je to nasleđe naše, možda je to posledica toga što nam je svima nama kuća na raskršću, pa smo donekle i hendikepirani, da stalno moramo da gradimo nešto što će ostaviti traga, biti trajno. To je stvar, ja mislim, i edukacije. Objasniti ljudima šta dobijaju sa nekom kućom koja je od drveta ili od mnogo materijala koji su mnogo lakši, mnogo jeftiniji. Stvar edukacije, tako kako za sam način gradnje, tako i za sistem koji može da se instalira unutra. Dakle, apsolutno ne vidim ja iz svog ugla, a siguran sam da i ostali, ako bi im to predstavio, ne bi videli. Vidimo sad ovdje, dakle, prvo je kvaka očitala, mislim, ovo je sad možda neki vrhunac. Kvaka je očitala otisak prsta, na neku komandu, vjerovatno glasovnu, se otvara zavesa, pre toga se otvorila roletna i tako dalje, isto reaguje svetlo i tako dalje. Mi se bojimo transhumanizma, to je česta tema ove emisije. I bojimo se veštačke inteligencije i to je česta tema ove emisije. Tačnije, mi mislimo da to čim stigne kod nas, mi ćemo to da pokvarimo nešto, tako da nismo u nekoj većoj opasnosti. Ali sam sigurna da postoji i paranoja kada razgovarate sa ljudima koji to treba da se usele, mada mislim da su vaši kupci uglavnom mlađi ljudi, pretpostavljamo. Recimo, da li imate paranoju kada plaćate svojom kreditnom karticom bilo koji račun, bilo gde? Imate? Pa imam, ali nemojte mene da uzimate u obzir. Ok, ovo je ono kolokvijalno pitanje, znači nekonkretno vama upućeno. Znači, da li strahujete kada svojom kreditnom karticom plaćate i kupujete bilo gde i bilo šta? Uglavnom ne. Inače bi kolaps nastao. Svi težimo ka tom društvu koje neće više imati papirnog novca. Sistem ovakvog tipa koji mi plasiramo, dakle, zaštita je, enkripcija je mnogo veća nego kad plaćate kreditnom karticom između tog procesa plaćanja i vaše banke, ovde je mnogo veća zaštita. Ja vidim da ste vi ovo izgovorili jedno stoti put u životu. Jeste vas toliko puta pitali? Ali ja doživljam to zaista kao deo mog posla i jednostavno ljudima treba objasniti nešto čega nisu svesni da postoji. I apsolutno ne vidim nikakav problem u tome. Dakle, jednostavno, to što sutrašnje doba, novo doba donosi, ne mora da znači da je samo loše, da je samo usmereno protiv prirode, protiv ljudi, tako da kažemo. Verujte, ima mnogo prednosti koje ćemo svi biti svesni samo kad se upoznamo sa tim.
Sad prelazimo malo na temu arhitekture, nešto što se u svetu zove i već u udžbenicima se nalazi kao brutalizam. Jedan period naših života i veliki broj naših ljudi u Srbiji živi u nečemu što, Glišić će me ispraviti, ali je socrealizam i tako dalje, i oni su negde prvi i pobegli u selo kao jedan humaniji vid. Drugi deo tih građana mnogo voli svoj kraj. Kažem vam, ovaj svetski prilog o brutalizmu, ali vidjet ćete da je učešće Beograda u ovom prilogu, ja mislim, jedno 80%, ako ne i više. To je način života kod nas u Sovjetskom savezu. Cilj ovoga bi trebalo da bude humanizam, a to je bila posle Drugog svjetskog rata ideja o takvoj izgradnji, kvalitetnoj, armiranoj, betonskoj, koja će svakoj porodici posle rata obezbediti krov nad glavom. Dakle, ideja ne može da bude humanija, a izvedba ili ono kakav je taj kraj grada nastao ne može da bude brutalnija. Ajde da pogledamo kako svet vidi Beograd u ideji brutalizma. Think of brutalism as tough and... Ovo je sad opet intimno pitanje, možete i ne morate da pričate o ličnim iskustvima. Ja se vraćam na to, ja sam bila malo iznenađena kada je taj psihijatar objašnjavala da je selidba u Srbiji stres poput razvoda u Americi. I da su, ne, gubitka posla u Americi. Kod nas ljudi ili sele ceo život i pritom govorim i o izbjeglicama, interno raseljenima i ljudima koji iz raznih drugih razloga. Ljudi koji žive na selu žive i po tri generacije u istoj kući i ja nisam sigurna ko je tu uspeo, a ko je tu, ne znam li je uspeh ostati na toj adresi ili uspeh otići što dalje. A pitanje za vas je da li ste se svojom voljom i koliko ste se puta selili, da li to stvarno teško pada ljudima? Pa sigurno sam, to zaista teško pada, ali najviše u prvi odlazak. Pa ne, u mom slučaju organizacijono. Ja sam otišao od svoje kuće sa 18 godina. Otišao sam iz jednog grada, Trebinje je jedan ovako dosta simpatičan mali grad koji se održava urbanistički, da tako kažem, opstaje. I razlog mog odlaska je naravno bio fakultet. To je prva selidba, da kažem, nikad se više nisam vratio u smislu porodični stan. Da ste verovali da se nikad nećete vratiti? Pa ne, mi svi Trebinci koji se tamo rode, oni misle da će tamo da nastave da žive. Mi kad smo mali, jako smo orijentisani ka svom Trebinju. Međutim, naravno, život nas odnese u drugom pravcu ili smjeru i svakako da je logično da čovjek traži, ako ima ambiciju, da radi. Ono što bi ja podvukao ovdje jeste stvar upravo da svak slijedi ono, neku njegovu ambiciju, šta mu je želja. Naravno, u Trebinju ne možete baviti se ovim čime se ja bavim, da tako logično je i nema razloga da ja tamo tražim karijeru ili budućnost u tom smislu, ali da svakako radu se vraćam. A ono što je bilo pitanje selidbe, to inače opšte je poznato, je li tako da selidba, smrt supružnika i tako dalje su neki otprilike ozbiljni stresovi na onoj skali, pošto je, kao i većina ljudi, studenata, sam imao priliku da posjetim povremeno psihoterapeuta u toj vremenu anksioznosti, onih polaganja ispita i svega, pa je tad smo učili šta znači ta skala stresa. I zaista organizacijalno gledano selidba je samim tim nezgodna, treba sve te stvari ispakovati, otići na drugu, upoznati drugu sredinu. Ali u mom slučaju, ne mogu da kažem, kupio sam relativno, ajde kažemo, ili rano ili kasno, kako to reći, svoj prvi stan. I bilo mi je, tad sam imao, možda ne znam, 35 godina. A gdje, u Beogradu ili u Novom Sadu? Ne, u Novom Sadu. I tad sam to doživio veoma emotivno, kao prvi, to je ono kao kad smo pričali o gradnje kuće, pa je bilo sve ulaganje u taj stan, da se sve sredi, da sve bude tip-top. Realno to nema nikakvog smisla, mislim da to vrlo brzo čovjeka prođe. Kako prođe? Zar vam nije to prvo vaše, prvo... Kako ste mogli to prodati? Pa nisam ga prodao. Aha, to je, aha, dobro. Ali sad već razmišljam da ga prodao. Sad sam promijenio tu ideju života u gradu, a i svakako taj stan koji sam kupio u Novom Sadu je u jednoj, također u centru Novog Sada, u jednoj ulici zgodnoj, to je zgrada sa 4 stana, što je za poželiti, za razliku od ovih blokova koje smo vidjeli, ja nisam pobornik takvog jednog polisa kao što je Novi Beograd, ali imam i tu jedan komentar koji ću dam, ali je sve to divno krasno, ali oko mene je sve beton i sve su zgrade. I sad se tu upravo provlači ta paralela. Sve te zgrade koje su sad oko moje zgrade generalno su nastale u nekom periodu zadnjih 30 godina. Ali mi smo sad gledali Novi Beograd i mi sad gledamo snimke Novog Beograda danas. To je opet vraćan sa onu priču svijesti i održavanja kulture života. Sve bi to izgledalo mnogo drugačije, bez obzira što su građevine socrealizam. U Novom Sadu imate novo naselje, imate limane,
I ja sad kad pogledam kako su građene zgrade, kako je vođeno računa za parking, u to vrijeme parking, znači bilo je manje automobila, ali parking, zelena površina, sve imalo smisla za razliku od danas, gdje je urbana sredina, to se ne vodi računa od nekoj infrastrukturi i tako dalje. Vjerovatno ne može, ne znam. To će radije ovaj... gospodin Liža nema kaže. Nema se vremena. Pa nema se vremena, upravo tako. I ovaj... I zbog toga, bez obzira kažem, Novi Beograd, koliko se ja sjećam te priče o Novom Beogradu, svaki taj kvart imao neku zaokruženu cjelinu sa vrtićima, sa... Dakle, neko je razmišljao o toj organizaciji društva. Sad to ovako izgleda kako izgleda, kao što nam sve manje više tako će izgledati, kao što mađarsko selo neće tako izgledati, kao što Segedin danas, koji je predivan mali grad, zaista studentski, koji je zadržao one stare zgrade i to izgleda stvarno fantastično, slatko, lepo. Ovaj, to ja mislim više, to je tema. Društvo je kao tema više nego arhitektura, ali evo da kažem, ja ću rado da izađem iz te betonske džungle, vrlo neuređene, bez obzira što Novi Sad važi za neki, ajde da kažemo, urban grad, nažalost, to se jako promijenilo ljudi. To je neka stara priča za Novi Sad. Danas, stvarno Novi Sad je, ajde da kažemo, urbanistički narušen, što moram da kažem za Trebinje, nije slučaj, negdje je ostao taj duh urbanizma, ne znam kako to opstaje, moram da priznam. Za Trebinje, inače... Tako što su dozvolili gradnju, ali tako što se grad ne... obilazim Trebinje redu, nemam nikoga tamo, sigurno ne poznajem kao vi. Ali Trebinje ima svoju dušu, staro jezgro i oni ne dozvoljavaju da se to zgusne, da se zida na sredini, nego od periferije grad se širi, vidi s razliku u arhitekturi, ali grad da diraš ni na staroj periferiji ne može. To je svuda tako, mislim, generalno, ali pričamo sad o interesima i o parama. I u Trebinju ima interesa, sigurno. Ali ono, evo, daću jednu zanimljivu anegdotu za Trebinje, zašto to tako, poslije, naravno, Drugog svjetskog rata, kad se promijenila struktura, Platani koji je bio u Trebinju znao prilike gdje su, to je onako značajno mjesto u Trebinju vjekovima. I to je predstavljalo neku vrstu tradicije one stare Jugoslavije. Pa je, postoji priča, to mi je baba Milika pričala, kako je bio neki predsjednik opštine posle rata, Drugog svjetskog, koji je jako bio onako revnostan partijski član i sve, i da bi dokazao svoju pripadnost, on je izjavio kako treba Platane posjeći, a Njegoša koji je tu stavljen ofarbati u crveno. I sad bilo bi zaočekivati da je to u skladu s politikom normalno. Međutim, Trebinju su ga odmah smijenili, Platani su ostali, Njegoš je na svom mjestu ostali. Tako da nekako ljudi u tom gradu ipak da stvara se ta svijest o tom urbanizmu i vrlo brzo reaguju kad nešto narušava ovaj odnos. Gorane, koliko puta si se selio dok si stigao do sela? Jako puno puta. Koliko je to? Više od 10? Ja mislim preko 20 puta. Ja sam počeo jako mlad da se selim, pošto sam odrastao sa babom i dedom, pa sam probao u školu da idem da živim sam, pa sa majkom da živim, pa se vratio kod babe i dede. I onda kad sam napokon završio treću godinu srednje škole, spakovao torbu svojih ličnih stvari, garderobe, zahvalio se pokojnoj babi i dedi, što su me gajili do tada, više nisu mogli da me finansiraju, i otišao da živim sam i da brine samo sebi. Koja je bila najteža selitba? Ljudi kažu prvi izlazak iz kuće da je najteži, ali s druge strane tu negde, takve su godine, tu obično drži adrenalin, izazov, neizvesnost. Tek kasnije kada pogledaju kuću u kojoj su odrasli, kreće ta tuga, nostalgija. Pa ja se nisam baš puno vezivao emotivno za mjesta u kojima sam živeo. Uvijek sam se želeo da se vratim tamo gdje sam rođen. To je jedino mjesto gdje sam ja zapravo ja. I ljudi koji me poznaju kažu da sam totalno drugačiji tamo na svom imanju, tamo gdje sam rođen u odnosu u gradu. Kako se ponašam, pokreti, jednostavno sam drugačiji. A ja to ne primećujem. To je možda i pitanje za vas. Ja imam osjećaj, sigurno ćete da me demantujete, mogu mi je drago što ste danas tu, baš iz tih razloga. Kaže Goran, kad se vratio u kuću koju je rođen, kaže tamo sam ono što jesam. Ponašanje naše u nekom luksuznom prostoru, koji nemamo to poreklo i nismo rođeni, a naravno niko nije rođen u pametnom stanu, je neka bojazan. Kao da ne pripadaš za početak. Dakle, da ja uđem u kuću gde se, ne znam, zavese pomeraju na komandu, to što ste vi rekli, vodi računa o temperaturi u stanu i kad ja nisam tu, bila bi oprezna i vodila bi računa kao nečem tuđem, skupom, dragocenom.
Koliko to tamo gde je zaživalo ranije u svetu je prirodan domaći kućni način života? Je se to uopšte desilo da se to odomaći? Sistem pametne kuće na nivou stana, ja mislim da je prisutan negde 25 do 30 godina u svetu. U Srbiji, evo, mi pokušavamo 10 godina unazad, kažem vam, a 6 godina aktivno da to implementiramo i, naravno, postoje rezultati. Da li je zaživeo kao nešto, kao sastavni deo domaćinstva? Ja mislim da da. I mislim da se ljudi, čovek, vrlo brzo se navikne na bolje, na takve stvari koje olakšavaju život, lako se navići. Nije problem da vi shvatite da na vašem telefonu, kada niste kod kuće i neko vam zazvoni na interfon, umesto da se niko ne javi, niko ne odgovori, da vi ne znate da je neko dolazio kod vas, vama na mobilnom telefonu izađe poruka, vi vidite lice ko vam je u tom trenutku pozvonio. I vi možete sa mobilnog telefona da odgovorite, izvinite, nisam tu, dođite tada, ili da vam je prijatelj, da mu se javite, itd. itd. Hoću da kažem, čovek se lako navikne na bolje. Koliko ne pripadamo tome zato što nismo rođeni, ne znam, možda u početku. Bilo je jedno pitanje, da li postoje mesto gde ne biste mogli da živite ranije. Ja opet, meni je u tom trenutku palo na pamet, ja sam neposredno pre korone bio u Tokiju. U neku ruku vrhunac tehnoloških rešenja, uređenosti života, staklenih fasada. Naravno, s koronom smo, ja sam lično sa koronom shvatio koliko je sreća u druženju, prijateljima i svemu tome što je ljudsko, a ne u nekim, da kažem, materijalnim sredstvima ili debelim zidovima, stabilnim kućama, čvrstim krovovima. U Japanu, naravno, ono što sam ja video i moj utisak je, svi su zauzeti, to je opet pitanje za sve nas, da li društvo, civilizacija ide u tom smeru ili u nekom povratku prirodi i individualizmu. Ono što, ne znam koliko imate informacije, ono što sam ja tamo video, to je da stanovi koji su kao kutija šibica, jeli, zbog ekonomičnosti velikog broja stanovnika, a vi mi ispravite ako grešim, oni su, tako reći, kuhinje se ukidaju. U budućim stanovima kuhinja neće biti. Jer mi, ajde da kažemo, srednja klasa koja je nosilac razvoja društva, koja je najmnogobrojnija, radi se od ujutru do uveče. Pa i u Beogradu i u Srbiji je taj trend već odavno prisutan. Pogledajte ta srednja klasa, ljudi, inženjera, gde jedemo? Ujutru doručkujemo na poslu, ručak je takođe na poslu, ako ostanemo do 6-7, pa neće izdržati da ne jede i treći obrok. Nemojte da mislite da je Tokio daleko i tako dalje, zato što je, i ne, čak ni sama Amerika, koliko cela zapadna Evropa već funkcioniše po tom sistemu. A zaista se preliva na nas. I onaj ko ne živi u Beogradu, treba da zna da je tačno. Dakle, ljudi više ne kuvaju, kuhinje su netaknute, čiste, naručuje se hrana i to se naručuje tradicionalna hrana. Ljudi naručuju paprikaš na 100 grama, 300 grama, govore koja je porcija po... Zamislite ono, a jede mi se još, je li ostalo u šerpi, pa čija je zadnja kutlača. Toga zaista više nema. Ovo je samo 5 sekundi ilustracije, vrtit ćemo i dalje. Ovo je ilustracija samo saobraćaju u tim gradovima, pa ćemo onda vidjeti šta je stiglo kod nas. Mislila da je ovo kompjuterska animacija, onda sam odgledala ceo taj snimak. Dakle, oni svi istom brzinom, s istim razmakom ne prestaju, imaju neku razliku, imaju dva špica u toku dana, ali ni tu se ne vidi razlika jer je ista brzina, s istim razmakom, sa istim osvetljenjem. Dakle, ne znam koliko ste tamo proveli i koliko je uopšte moguće da se to stigne u Srbiju. Mislim da je više ovakvih ljudi kao gospodin Koprivica, kao Goran ili Glišić, koji će kada to doživimo da zapale na selu. Ali evo vi mi recite koliko vama to realno deluje da se u bilo kom momentu preseli na nas. Pa ja mislim da delom svakako će doći i ovde. U kojoj meri i za koliko godina, to je sad pitanje, ali
naše društvo ide u tom pravcu ako se sve nastavi ovim tempom. Možete da zamislite, ja moram da vas vratim samo rečenicu za one ljude koji nisu čuli. Zidaju stanove bez kuhinje. Apsolutno, jer je nepotrebno. Ljudi jedu izvan kuće. Doručak na poslu, ručak na poslu, do kasno se radi, do 6-7 popodne, takođe i treći obrok, usput, ili u vozu, na putu do posla, u prevozu ili u samoj kancelariji. Kuhinja je nepotrebna, znači poruka nekome ko je ovde i ko će u narednim decenijama živeti, dakle, gledajte da vam kuhinja bude što manja, jer jednostavno trend, život, sam život će ići u tom smeru da ćete minimalno koristiti. Evo, u pauzi smo imali i razgovor ovaj. Koliko često pozovete prijatelje da dođu kod vas u stan, kuću? Opa, kaže, ja sam pogrešna, kod mene dolaze i nepozvani, ja sam iz prošlog reda. Pitanje za gledalce. Dakle, koliko često pozovete prijatelje da vas posete, koliko često napravite zabavu u vašem stanu? To se sada izmestilo u restorane, u lokale, takođe i ishrana. Jedemo na poslu, dok smo na poslu, doručkujemo na poslu. Ručamo takođe na poslu. Ali vama to realno, dakle, evo ja vas moram da pitam, ali vi znate šta to nosi sa sobom? Dakle, to nosi prvo deću s babinim servisom, drugo kome da se pohvalim da imam novu šerpu, pa da li je ta šerpa nemačka ili je metalac. Dakle, to kod nas, nama treba veća kuhinja. Dakle, da se, gde ću zimnicu da stavim, kako nemam kuhinju? Dakle, ja to moram prebaciti na još jedan teren, kažem, kojim se bavim, to su elektroautomobili. Tako je isto pitanje, a otkud nama energije i struje za sve te elektroautomobile koji će jednog dana doći? Pa i tu postoji odgovor. Sami ti automobili, nećemo ih koristiti da mi samo punimo njihove baterije. Sistem će biti takav da ćete imati zakon velikih brojeva, puno malih proizvođača, ali i potrošača. Ta baterija u jednom automobilu, vašem ili mom, će se koristiti i da vrati energiju u mrežu kad je potrebno tamo na nekom drugom kraju. Dakle, nije tako jednoznačno određeno šta ćemo sa bakinim servisom. Naravno, uspomena čuvat ćemo je, ali upotrebna funkcija pitanja je da li će imati. Čekajte. Ja samo još ovo da vam kažem. Kamo špajz? Ja ga nemam odavno u stanu. Nemam špajz. Ali, kažem vam, dakle, jednostavno, to što sam ja tamo video i moj lični utisak je da ja tamo ne bih mogao da živim. E sad, to je stvar verovatno onoga gde smo se rodili, stvar navike, možda je to i pitanje društva, sistema koji je utegnut, strogo programiran. Ja lično nisam takav, ali verovatno idemo u tom pravcu. Moramo mi da se vratimo par sekundi na zlatnu dobu, pa ćemo nastaviti, zglišit ćemo ovaj razgovor. Mi i dalje ovo smatramo za zlatnu. Ovo je uskinuto sve sa interneta za svakoga koje je bilo šta od ove fotografije nazvao zlatnim dobom. Mi ne vidimo to kao, i dalje ne vidimo to kao ni Japan, ni čak ni zapadna Evropa. Jer kad ostariš niko ne kuca na tvoja vrata, potok s ribama od srebra, ni mladoš rijebe, vlažna oka, ni jabuka u cvatu, niko, samo ja kad ostariš, kao oblak u tvojoj kafi, doći ću u krombi ka putu i čuću da ti se moje ime pomakne i krene. Jeste, gospodin Koprivica je ovo otpeo, bravo, ali natralo nam je suze na oči sad sa ovim kadrovima. Evo sad moram pitati i Glišića, kao ipak nekoga ko je možda i najupućeniji u projektovanju novih stanova kod nas, je li moguće, ajde razumem da se izbaci špajz. Stvarno razumem, ne znam da li bi pristala, ali razumem. Ali da nemamo kuhinju, da imamo stan u Srbiji koji nema kuhinju, mada vidim, moram da kažem, i to opet to sam videla u Beogradu na vodi, u promociji, i to i useljenih stanova, niti znam gde se ta kuhinja otvara. Nema ni jedna bravica.
sve ravno, niti sve znam gdje je ringla, niti znam gdje je rerna, ni gdje se baca džubre. Je li moguće da nas to vodi ka tome da u Srbiji dođu na modu stanovi bez kuhinje? Ja ću samo da ispričam jednu malu anegdotu. Moja dobra prijateljica koja je sada u Londonu i pre dve godine proglašena za Best Woman of the World u svetu arhitekture. Kad smo pravili njenu kuhinju i napravili sve to, ja recimo poslije ne znam nekih godinu dana dolazim nešto i kao, ej, gde su oni katalozi za ovo? Ona kaže, u rerni. Ja dođem u rernu, otvorim, znači, unutra stoje folije raspakovane, uputstva, si ti ikada uključila? Kaže, nešto. Pa da. Taj ritam je, nažalost, stravičan. Ja volim da kuvam i meni je kuhinja jedan vrlo bitan stvar i kad ljudima radim kuće, jedna od prvih stvari da kažem, ako vam ne pravim da ima unutra kamin, nećemo da pravimo kuću. Znači, jednostavno, to meni nije kuća. Vreme čini čuda i ovo što je kolega rekao za Japan, nažalost, to u Japanu je otišlo u ekstreme takve da ljudi već žive u kapsulama, što znači da nemaju novca, čak znači te kuće i stanovi su se u stvari stanovi smanjivali do takvih dimenzija da mi to ne možemo čak ni da shvatimo u našim uslovima koliko je to malo, tako da sada već postoje maltene kapsule gde ti dođeš i samo imaš toliko prostora, znači gde je to i spavaće i dnevno je kupatilo i sve to bukvalno u par kvadrata. I to je trend koji sve te gradove gde je kvadratni metar preskup, jednostavno to je tendencija koja je vrlo bitna. Moram da iskoristim jedan izraz, mislim da će i vas da isprovocira. Kažu da ti stanovi upravo takvi, dakle tu nema ničega što skuplja prašinu. Nema ramova za slike, nema babine vazne koje se nikako ne uklapa, to je babino, ne sme da se dira, poklon od kuma, mamine, koleginice, tako dalje, toga nema. Tepiha nema. Zavesa nema, sad su roletne koje su uglavnom... To su nazvali pripremno odelenje za odlazak na posao. A zaista nema ni ormari, nego ima plakar. Ni taj ormar nema nogice, nema ničega, sve je ravno. I zaista deluje kao pripremno odelenje za odlazak na posao. Jednostavno, ritam života je postao takav da sve ono što kolega što je pričao o ovoj pametnoj kući, u stvari prvi neki kontakt skoro svakog našeg čoveka sa pametnom kućom je hotel. U stvari, ti kad izađeš u hotel, to jest uđeš unutra, ubaciš karticu, tog trenutka se sve pali i kad izađeš, tog trenutka se sve gasi. Tako otprilike ide i u životu, gde jednostavno ti kako ulaziš u neki prostor, želiš da tog trenutka sve funkcioniše i kad odeš iz njega, da više ne moraš da razmišljaš da li si ugasila relu ili peć ili ostavila peglu ili bilo šta. Jednostavno, mozak je preopterećen svakodnevnim životom i ide se da što manje stvari koje se nalazi u kući ti pravi potencijalni problem, da mora ga briskaš, da mora ga čistiš, da mora ga skloniš, da mora da ga paziš. Jednostavno, ti interijeri postaju sve suroviji, sve jednostavniji, sve brutalniji i po meni vrlo često liče, meni naliče na bolnice. Ja jednostavno nekada i pravim takve interijere zato što ih klijenat apsolutno, on želi da živi u takvim stvarima i ako se nekada suprostavim, on postavi vrlo jedno prosto pitanje, hoćeš ti da živiš tu ili ja? I onda jednostavno, kao kad odete kod frizera, nema što ti da pustiš frizeru da pravi frizur kako on hoće, nego ti kažeš šta želiš. Tako da je to vrlo jedan pravac koji ide i koji ja i puno ljudi koje znam, koji su tu negde u tim nekim sličnim godinama, su ukapirali da ne želimo to. Jednostavno, pristup nekom normalnom životu gde ti možeš da potrošiš određeno vreme sa prijateljima, da radiš neke stvari bez pritiska i bez sile i bez stresa, jednostavno postaje da nema vrednost, jednostavno postaje suština života. Ali i oni se pokolebaju, to moram da vam kažem iz mali broj primjera koji imam u svojoj sredini, ali prijatelj koji se bavi industrijskim dizajnom je sebi napravio ogroman stan, recimo 150 kvadrata, koji je imao to bez... Sve su ravne linije, bez dezena i tako dalje, praktično bez boja, tačnije sve u dve ili tri boje. Međutim, vremenom duša traži i onda je krenuo da unosi te prvo akvarijum, pa onda neku opremu za ronjenje, pa prva slika koja je uramljena i sada je to došlo negde sa gomilom knjiga, u nekih suvenira i tako dalje. Došlo je na neku meru koja je asocirana na stan iz koga je došao, tačnije u kom je porastao. I sad kažem, zašto? Zato što te zgrade, uključujući i Beograd na vodi, mi zovemo bezdušnice. I to je tako i na mrežama i u narodu. Imate kuće sa dušom, imate zgrade i stanove koji se zovu bezdušnice. Jel tu čuo neko od arhitekata koji se bavi bar interijerom?
Pa ne znam, generalno ljudi imaju malo averziju prema svim tim novotarijama i pogotovo što objekte kao što su na Beogradu na vodi, kao što su neki novim kompleksima, može sebi da priušti jedan veoma mali procenat ljudi. I onda se javlja, da kažemo, dupli je univerzitet i prema nečemu što je nedostižno i onda kažeš kiselo grožđe. Hvala na razumevanju. I ove, a druga stvar je što stvarno to nekada izgleda malo više moderno nego što smo mi navikli. Ono što sam ja naučio je da šta i kako treba da izgleda neka kuća i stan, to je duboko lična stvar. I da to vuče i od vaspitanja i od onoga gde smo odrasli i od onoga šta možemo da priuštimo. I to je jedan kompleksan ovako odnos čoveka prema prostoru gde živi i tu nikad ne treba da osuđujemo nekoga koji natrpa kuću sa svim i svačim i što ne baca ništa živo i nekog kome je kuća ono kao bolnica. Jednostavno, ako se neko dobro osjeća u tom prostoru, ako njegova porodica se dobro osjeća u tome, to je njegova stvar. Tačno. Vraćamo se na dušu. Ovdje pustit ćemo sada jednu romsku kuću, to je jedna porodica koja je, kako oni kažu, 40 godina radila i gradila nešto što je njihov san. Zašto puštamo ovu kuću? Zato što naš narod se najbolje vidi na Instagramu u kritikama, u onim komentarima dole. Toliko je ružnih komentara bilo da ja se retko uključujem u te rasprave na Twitteru i na Instagramu, ali mi je pao mrak na oči. Dakle, kada vidite jednu tako srećnu i zadovoljnu porodicu koja je ostvarila svoj stan, jesi stvarno ti pitaš da li se to tebi sviđa ili ne? Ajmo da pogledamo ovu romski san, pa da onda nastavimo razgovor, nećete mi zameriti upravo o tome koliko kuća i mesto u kom živite, stan, imaju veze ili nemaju veze sa dušom. To je ta provokacija o kojoj ste rekli. Ne znam, ne verujem da ih, ne znam, možda i jeste kiselo grožđe, stvarno ne znam. Ali on je svoj san ostvario i ovo ima toliko duše, oni su toliko zadovoljni. A možemo sad da vidimo i kao pokrivanje dok razgovaramo. Kao da je terao inat drugima. Kada ste vi odlučili da odete u selo, a kažem, pretpostavljam da najviše putujete sa Zdravkom Čolićem. Da, najčešće. I sad kad neko od tih ljudi, tako da kažem, najvećih naših zvezda, treba da dođe kod vas, oni prvo pitaju gde je to selo, pa u tom selu gde je ta ulica. Kakvi su bili komentari? Čolo je pitao da li ima nešto pored da on kupi. Da li ima nešto pored? Pored da on kupi i da dođe. Da njemu se jako dopalo, recimo. Konkretno bili smo, pošto pored Čereviće je Banoštor, isto jedno, blizu je selo malo, jako zgodno zbog Dunava, ima jednu divnu čardu gde sve okupljamo. Čolo smo poveli tamo na tu čardu, jeli smo riblju čoriju. On se odmah oduševio, on je čovjek koji voli da komunicira s ljudima i tako. I ajde, Maco, kada mu pokažeš kuću i mi odemo i on kaže, aj vidi, jel ima nešto tu. U svakom slučaju, hoću da kažem, dopalo mu se. Ne znači da bi Čola zaista tu kupio kuću, vjerojatno se brzo predomislio, ali kako da kažem, ja, generalno je da, bila ideja kad sam uzimao kuću, valjda je mene najviše privuklo to što je neko već sve sredio, s ukusom kako meni odgovara, u toj kući nema, mislim, ta kuća je zamišljena kao, prvo kao studio i vikendica, dakle nije bila porodična funkcija, da tako kažem, a i to je kuća koja nema vrata unutra, dakle, prostorije su sve onako ulazi, izlazi, sve ima par prostorija, ima negdje taj bašta i neka kao nus prostorija gdje sam ja već zamislio da se zida jedan studio, onako malo ozbiljni. I pošto je uređeno bilo tako jednostavno, ali beli zidovi, onako vrlo, ali vrlo uredno i fino, ja stvarno kad sam ušao u tu kuću, odmah sam poželio, to je to, mislim, nema razloga da se zezamo, da gubimo vrijeme, ili tako da, i uzeo sam tu kuću. E sad, ona je zaista onako sređena, kako je originalno manje više i bila. Dakle, što se tiče spolja, kad gledate, ona jeste fasada uređena, lepo sve, ali ne oblik i tako dalje se nije mijenjalo. Cep je ostao onaj, kako to zovu, biber ili kako taj stari, koji treba se mijenja uskoro, posle ovog grada što je bio, ali realno, meni se na kraju dopalo tako kao što i jeste i kad je bude možda sređivo u nekom dalje planu, bi gledao zadrži taj fazon. A što se tiče ove kuće,
ovaj, što smo vidjeli sad, meni je to zanimljivo. Jer upravo tako, svako treba da uredi svoj prostor kako je zamislio, s tim da moram reći da u nekim urbanim sredinima ipak mora ispoštiti neka pravila. Mene strašno nervira da sad mi dozvolimo, ne znam, neki više broj spratova ili ne znam, recimo da neko ne dovrši fasadu, bez obzira imao pare ili ne. Znam da je to recimo u Italiji drugačije rešeno da moraš da završiš fasadu u nekom roku i tako da. Mislim da ta svijest o kolektivnom životu je bitna. I, ovaj, i to ono što sam spomenuo komšije Zarići koji su mi dva puta opomenuli za nepokošenu travu, zbog toga je to Rajska ulica jer ipak svi vode računa da to bude kako treba i onda vi se ukupite, naravno, ovaj, mislim da je to, eto. To je ono što bi ja možda najviše u ovoj čitavoj temi izdvojio, da mi živimo u sredini, kako je tako živimo, možemo da biramo mikro okruženje, makro ne možemo. Ali ajde kažemo da je ulica mikro okruženje, pa da kažem da sam ja ubo tu ulicu, ali ne mogu da isto mišljenje iznesem kad je u pitanju, jer sam konkretno to selo gdje ja živim Čerević, gdje ima dosta stvari stvarno koje su ovaj, neodržavane i kad pređete od Čerević, Banoštor, pa krenete Neštin i onda Ilok, ide da. Hrvatska, uđete u Ilok i moram reći čim kročite na taj teren, odmah je put sređen, mislim uložilo se nešto, ne znam kako to da objasnim. Jel vas boli to? Šta se tu dešava? Hm? Jel vas boli to? Pa nervira me. Jer mislim da nema razloga, kako kažem. A gledajte sljedeće, nije to samo što je put sređen. Vi onda recimo tu od Iloka pa nadalje kroz Hrvatsku, vi vidite, recimo ja sam vidjela stado od 100 krava. To je meni izgledalo kao safari. Ja u Srbiji nisam vidjela 100 krava van neke, na livadi. Nisam vidjela van farmi, to možda u PKB-u kao klinka kad nas je vodila škola, nisam vidjela. Znači, uređen put, savršen asfalt, 100 krava na livadi, a samo jedna linija, ajmo rećemo granicama da... Ajde, granica. Pa, bukvalno je, da, bukvalno je jedna linija. To bi ja bi to podveo pod ovaj, taj neku društvenu kolektivnu svijest. Ne bi ja to, ne bi ja se oslanjao na, mislim, vlast i država i to je negdje sve isto u svim evropskim, ovaj... zemljama, mislim da ono to, politika je politika, ali kako vi krenete od ovaj, evo sad recimo bili smo sa Čolom u Sloveniji i ja sam nedavno bio sa Aleksom, išli smo u Italiju, pa smo išli postoji na jame i tako dalje. Ja tvrdim sad da je u Srbiji postojinska jama, ili kako već oni to na slovenačkom kažu, to ne bi tako izgledalo. Ne bi. E, i sad, ja, a stvarno ne mogu da nađem racionalan razlog, znači jer mi nismo... siromašnije od Slovenije, to sam siguran kao država, naprotiv mislim da imamo mnogo više resursa i tako dalje. Ali nekako to, eto, ne znam. Ajmo onda ovako, prostit ćeš Gorane, vratit ćemo se na ovo, ali krivo mi je, sigurno sam vidim da imate svi velika iskustva. U Ljubljani nema zgrade u samom centru veće od neka 4 sprata. Možda ka periferiji rastu i to je vrlo ukusno sa nekim skromnim fasadama i tako dalje. Kada vidimo da su Zagreb i Ljubljana lepši, prvo što pomislimo, bude nam krivo, Beograd je rušen 40 i nešto puta. 47 puta, ja mislim da je rušen ovaj grad. Mi ne možemo da izgledamo tako. Ali da zabranimo tu gradnju višu od 4 sprata, bar u centru grada ili u opštini koja se zove Stari grad, da ne zgušnjavamo taj centar, nego da idemo ka periferiji, tečno znam kako ste se osjećali, možda vi za taj put koji je lepši od te linije, a ja recimo za tih 100 krava koje sam videla puštene na livadi, to ne je, ide prođe tih 100 krava, pa onda opet prođe, pa onda 40 krava. Ja sam se osjećala kao na safariju, kao nestvar. Teško pitanje. Gradovi rastu nekom svojom dinamikom i teško je da mogu da se naprave takve ograničenja, ali je moguće da se... Evo vidite da su uspeli, nije Ljubljana nešto, ne znam, fašistički nastrojena pa da se sluša sistem 107%. Pa nije, ali mora da ipak imamo uvid... koliko vekova je tamo postao jedan malo drugačiji sistem. Da ne kažemo skroz drugačiji sistem. Nažalost, ne znamo dok ćemo da se pravdamo našim Turcima i partizanima i četnicima i tamo njihovom Austro-Ugarskom, zašto smo mi ovakvi, a oni onakvi. Ali taj neki red se nasledio, nažalost, i nasledio se taj urbanizam i nasledio se taj odnos prema katastru i nasledio se odnos prema javnom, nasledio se, znači sve to je nekako se prenosilo sa generacije na generaciju, a mi smo ovde nekako vekovima morali da sami za sebe se držimo i vrlo često ta kuća sutra više nije bila tu i vrlo često si ti bio u nekoj planini i vrlo često si bio negde kad si se vratio, ta kuća je bila spaljena i jednostavno predugo vekova je bila loša, ja to često
pominjem, ljudi, pogotovo sad ovo vreme pokušavanja iskrivljivanja istorije, misle da sad tu smo mi, ne znam, 100.000 godina. Ja sam se užasno razočarao, kao klinac, kad sam ukapirao da smo se mi tu doselili ove 1790. godine i da nismo tu od pantiveka, jer sam ja te spomenike koji su u mom selu, nekih 10 generacija imamo spomenike, ja sam mislio mi smo tu ko zna od kada. Pa se posle naučio da u stvari 97% Šumadije je se doselilo. Zašto? Zato što su bili ratovi, prvo jedni, pa drugi, pa treći. Austro-Ugarska i Turska su se mlatili i onda su jedna ekipa je otišla, došla je druga. Kako su pritisci i ratovi išli. Jednostavno, i sam način formiranja sela, kako izgleda šumadijsko selo, kako izgleda jedno vojvođansko selo, pokušaj Miloša Obrenovića posle rata da ušoruje srpska sela. Ja sam tu neku dokumentaciju sada istražujem i kakve su to naredbe gde on naređuje, recimo, da je to i to selo, sada mora i šuma iz potoka svi da dođu i da se popaku na tu ulicu, poobjašnjava šta, kako i koje su kazne i kako menja knezove i šta sve radi pokušavajući da utera sistem u red, ne može. On jednostavno je blizu šume, ako je frka, džada. I tu mu je drvo, i tu mu je potok, i tu mu je sve ono što treba. Čak i ovo moje selo je dobilo tako ime što prvi, znači taj moj predak Obre knez Mirko je učestvovao. Mi smo došli, znači, iz Prizrena dole. Znači, kada se završio Austro-Ugarsko-Turski rat, svi ustanici koji su bili direktno vezani za ustanak su morali da beže, jer su znali šta će da ih čeka. I ta cela ekipa sa Arsenijem, kada je išla ka Vojvodini gore, oni su videli Šumadiju koja je bila potpuno pusta. Recimo, Kragujevac nije imao ni jednu živu kuću. Čisto da se zna koliko je to pustahija bila. I u tom trenutku, kad su se tu doselili, u popisima iz 1718. godine je navedeno da su ovi otišli u šume. Znači, toliko je bilo drveća da jednostavno su otišli tamo gde im je bilo sigurnije. Znači, držali su se tog nekog zabrana jer možeš da žadiš. I taj mentalitet, meni je strašno žao zašto sela kao što su u Sloveniji su fascinantna, zašto kao neka sela u Austriji, zašto naša sela izgledaju vrlo često ozbiljno ružno. I taj krš koji stoji i uopšte mi sada guramo neke akcije i postoje nešto od najlepše dvorište, najlepše selo, najlepše ulica, kako bi ljudi malo ih podstakli da razmišljaju koliko je bitno da to bude lepo i to ima odziva, ali i dalje je to sve nekako tačkasto. Mislim da je mentalitet naš, nažalost, jedan od... Mi smatramo da je lepo luksuz. Ja sam zamolila da sad pogledam, kad sam već kod duha, ovo su vrata Beograda. Tačnije, jedna žena na Instagramu fotografiše stara vrata Beograda. Znači, mi znamo, nije bitno što je Beograd. Ima tu i još jedan prilog iz Novog Bečeja i tako dalje. Ista je stvar. Mi prepoznamo lepo i volimo staro i čuvamo ga. A to što smo rušeni toliko puta i pa onda dozvolili ovakvu i onakvu gradnju, to je deo naše istorije. I ovi ljudi što smo gledali sad u ovom prilogu koji smo nazvali brutalizam, oni svoje blokove vole. I tamo se ljudi druže. Dakle, blokovi su možda i poslednji deo Beograda gde se vrlo intenzivno druži. Ajmo da pogledamo vrata Beograda, pa da onda pitam i Gorana, ima duha, nema duha. Ima duha, nije Beograd. A ima ovakvih, ja mislim, jedno puta 50 ovakvih ulaza i vrata i tako dalje. To je gradska varijanta, ima duha, ima dušu, ima i ovo što smo mi smatrali lepo za neku vrstu luksuza. Gde si ti, Gorane, osetio da ima dušu? Ja mislim da je to selo u kom si sada, jer rekao si sam da si se najbolje osetio tek kada si se tu vratio. Jedino gde ima dušu, to je mesto gde živim sad trenutno i gde pravim kuću. A šta ti znači ima dušu? Ali to znači to što te asocira na babu i dedu? Na dane detinjstva gde sam napravio prve korake, apsolutno znam gde svaki kamen stoji na imanju, svako drvo poznajem, sećam se. Vraća me, ima neku emotivnu vrednost. Ali bi dozvolio da ti neko ponudi sad neku komforniju varijantu i života i stanovanja, ali da nema kuhinja? Ovako, ja imam djevojku koja živi u Austriji i trenutno živimo na relaciji, u stvari ona živi više na relaciji Srbija-Zagrađe, mesto gde živim, i bio sam, sad sam za vikend bio u Austriji, u Beču,
I to je mjesto gdje ja nikad ne bih mogao da živim. Šta sad fali? Srbi neće u Beč. Ja Gorane, molim te sad da preteruje. Prvo, prevoz do posla, saobraćaj. Jel gore od Beograda? Gore od Beograda. I oni još imaju i metro. U metrovu tolike takve gužve, trka. Oni trče uz one pokretne stepenice, jer pokretne stepenice su za njih spore. Pa se trče uz stepenice, niz stepenice. Toliki tempo, pritisak, stres, to je strašno. A ili bi ona mogla da pristane da iz takvog života i Beča dođe kod tebe na selo? I... Ona to i želi i zato i jesmo zajedno. Ali ja mislim da je to kod žene ide malo sporije. One imaju tu ideju, razgovarala sam i sa ženama koje su se vratile na selo. Sve je u redu, ali kad se ona dotera, našminka, obuče najlepše i oboje štikla, u selu nema gde to ko da vidi, ne može šeta takva po kući. Imaju žene, ne sve, ali imaju i taj deo sebe. Pa ja sam na nekih 100 km od Beograda i bilo kakav kulturan događaj, ja sam za sat i po maksimalno do Beograda. Dođem autom na jedan dan i vratim se nazad. To je idealna varijanta. Da ima gde da prošete štikle, da se vratite tamo gde je. Cena je tu ključna. Dakle, i Goran je rekao, mnogo je jeftinije zidati nego renovirati, pa čak i održavati. Ja mislim da je održavanje nama negde najteže. Pada, Glišić je jednom momentu rekao, pa prozor star 50 godina. Da, prozori su stari 50 godina, dok ne pukne, što da ga menjam. A vi ste ušli sa nečim najsavremenijim, sigurno ekološki i ekonomski isplativijim, da objasnite nama koji nije pukao prozor, što da ga menjam, 52-3 godine, vidi ga kakav je. Ovaki se više ne prave, to je druga kategorija, to više nema ni da se kupi. Slažem se da je u osnovi svega, na kraju krajeva, i taj materijalni aspekt. Ovo što gospodin Glišić, Branko i Goran žive, mislim da je to u sadašnjem trenutku luksuz. Znate, luksuz je da ste u mogućnosti da imate, da svoj izbor imate. Da odlučite sami i da možete to da iznesete, da se izdvojite od ostatka sveta na neki način i da živite svoj san. Mislim da je to luksuz. I to verovatno i košta. E sad, kad je u pitanju cena, ako smo se dotakli već sistema pametne kuće, koliko je to skupo, ajde da kažem po znacima navoda, cene su tržišne, naravno, svuda u svetu, pa tako i u Srbiji. Ali za nekog ko kupuje nov stan, staklo, mermer, šta god da je, ili je to kuća na selu, smatrate da je cena tog sistema koji vam značajno može doneti uštede, koji će se isplatiti u roku od, zavisno cene energije, godinu ili pet, još ako stavite solarne panele o kojima... To je deo prirode. Znači, solarna energija je nešto što samo treba da pokupimo svuda i oko nas. Dakle, to su sistemi u koje ako investirate, oni će vam se vratiti i isplatiti u roku od godinu, dve ili pet godina. Znači, cena tog sistema je manja od cene jednog kvadrata ili pola kvadrata, zavisno u kom delu grada ga kupujete i koliko je prestižan taj objekat u kojem ga uzimate. Sad zamislite da vi kupite 150, 100, 200 kvadrata, a ovo je sistem čija je cena manja od cene jednog kvadrata, a vratit će vam taj uloženi novac u roku od 3 ili 5 godina i pri tome će vam omogućiti komfor, omogućit će vam uštedu, zarađivat ćete na neki način. Evo sad gledamo, je li su ovo vaše pokrivanje? Pa da, ja sam izabrao nekoliko slika da pokažem kako otprilike zamišljam šta treba Šumadija da bude. Ovo su slike iz Toskane, uglavnom, i neki primjeri novih eksperimenata naših kolega, recimo ovo je jedna sjajna kuća na Avali koja je dobila dosta nagrada. Da. Ovo je kuća jedna u Crnoj Gori od njene koleginice. Ovo u Crnoj Gori? Da. Htio sam da vam pokažem neke primere. Recimo, ovo je isto kuća kod nas, na Kosmaju. Da postoje primere gde mogu da budu vrlo čudne i neobične kuće, ali da postoje i ovakve kuće. Ovo je između. Ovo je isto kod nas kuća. Šta je bitno? Postoji mogućnost da se naprave kuće koje nisu velike, ali koje su svojim oblikom uklopljene u prirodu, svojom cenom, veličinom,
potpuno prihvatljive i za džep i za ovaj ukuse, da kažemo, i klijenata, ali ono što je dosta bitno i što je sada razvijeno u zadnje vreme, to je da ako to nije kuća za život, ona može da bude vrlo ozbiljno komercijalno sredstvo gde se bukvalno sve vreme može da se rentira. Recimo, jedan isto lep kompleks kod nas. Kod nas? Da, ovo su sve sada primeri, ja ću da vam kažem sve što je kod nas, ovo je isto kod nas, gde takve kuće mogu vrlo lepo da se rentiraju i samim tim da otplaćaju ove troškove koje su nastale njihovom gradnjom. Ljudi, pogotovo posle, ovo nije kod nas, ali bi moglo da bude, i šta govorim, baš pokazujem primere gde recimo ove kuće nemaju više od 70, 80, 100 kvadrata maksimalno u osnovi, nekad su one čak i manje, ali taj lep ambijent, bazen i ova priroda koja je okolo je sasvim dovoljna za... Ovo je baš luksus. Ali nije to luksus. To nije luksus. Pa recimo, bazen sada može da se bez većih problema za 6-7 hiljada evra napravi. Za 10 avionom može. Kupolovan aut. Kuća ovakva može da se napravi 70-80 hiljada. Znači, ovakva cela jedna priča će da košta manje nego garsonjera na Vračaru. A sa nekih sat vremena vožnje ili čak i manje, čovek može da živi u ovakvom prostoru bez ikakvog problema ili makar petak, subota, nedelja, da napuni baterije. Ja to gledam kako žive gore ljudi koji imaju i puno novca i koji svoj mir i svoje ideje baš nalaze u takvom prostoru. Zašto onda u odnosu na ovo za iste pare žive u garsonjeri na Vračaru? Pa zato što im je posao takav i zato što većina ljudi, ovo što je kolega rekao, to je sad luksus da ti možeš da organizuješ život. Gro poslova je nemoguće organizovati, zato taj problem gde su velike multinacionalne kompanije usisale skoro sve ljude i polako uništavaju srednje i male kompanije, ti možeš se dogovoriti sa šefom, sa gazdom, da radiš od kuće, da ne radiš 5 dana, nego 4, da sve to se pretvara u jednu mašinu gde ti moraš da živiš onako kako sistem nameće i da ti šansu da možeš da biraš slobodan život će da sve bude sve manje. Naravno, to je povezano i sa hranom i sa svim onim što svet ide u jednom potpuno čudnom smeru. Tako da ja lično verujem da svi oni ljudi koji mogu sebi da priušte, da malo pobegnu iz grada, pogotovo je to bitno zbog dece, zbog njihovog odrastanja, nažalost, deca odrastaju u jednom potpuno neprirodnom ambijentu i ja dosta radim recimo ta dečja igrališta i kada objašnjavam da toliko pa pašće, treba da padne, treba da se popne na drvo, treba da se balansira, treba, jer jednostavno ta deca koje odrastu bez svega toga sutra postaju vrlo ozbiljno hendikepirana, jer nemaju ono što je hiljadama ili desetinama hiljada ili stotinama hiljada godina bilo način kako se odrasta, nekako je to sada sve isečeno, spakovano, odvezeš ga, dovezeš ga, idi u školu, donesi, znači pravimo jedne onako male debile, nažalost, od dece, da mi neko ne shvati pogrešno, ali ako oni imaju jedan vikend u ovakvom okruženju gde mogu da trče i da odu do potoka, da se popnu na drvo i da se jure okolo i da upoznaju komšijsku decu na jedan specifičan način, mislim da je to dosta bitno za njihovo odrastanje, a i onaj ko ima napornu nedelju da može da se malo odmori. Nažalost, mi nemamo taj neki, kako da kažem, odnos prema bogatstvu koje imamo. Znači imamo Šumadiju koja je fascinantna, imamo ta vinogorje, imamo te prelepe plantaže, imamo prostore gde bi ovako neki objekti pobacani mogli da ozbiljno privuku ove ljude, a i one ljudi koji imaju novca da dođu tu, sutra mogu da pokrenu neku priču u proizvodnji, da kupuju neko voće, povrće, sve, da kad se vrate sa sela, da pokupe zdravo. Znači, to je jedna interakcija između lokalnog stanovništva i, ajde kažemo, tih ljudi koji su napravili ove kuće u nekom delu Srbije. Mislim da je bitna i da je ključno bitno da centralizovanje Srbije i uopšte tih gradova i koncentracija svih mogućih sadržaja, pogotovo u Beogradu, je pogubna za našu državu i da mora da se nađe načina da se to rasprostre svuda po Srbiji i da jednostavno sistemi i firme funkcionišu i u malim mestima i u manjim gradovima i na selima. I ova nesreća od COVID-a je makar otvorila jednu priču koja se zove mogućnost rada od kuće, da ne mora svi svakoga dana
da idu u kancelariju, da se rasterete. Ali dalje velika većina, ne da ima radno vrijeme, nego kao da si u školi dobiješ neopravdanje ako zakasniš, tačnije odbiju ti od plate, imaju na samim vratima kartice s kojima se čekiraju i ako izađu sa posla 2, 3, 7 minuta ranije, sam aparat i kompjuter im izbaci nešto što se zove neispravan izlazak. Pogrešila sam, ali broj se u minut koliko si proveo na poslu i to u zgradi, u kancelariji. Ali ne razmišljaju svi tako. Ovo je čovjek koji je jedan od Goranovih prijatelja, čovjek koji je posle života u gradu rekao dosta. Ali sam to htio, rođen na betonu, proveo 35, skoro 40 godina na betonu i čovjeku se javi želja da ode da promeni. Kažu da je svaki 10 godina treba da promeniš život iz početka, promeniš zanimanje. Ovdje prve godine je došao nam učitelj sa nekoliko dečice u posjetu, znaš. I onda on pita mene kao da čuju deca, valjda, zašto ste vi došli na selo i tako. I ja pitam njih, ja znate vi da kažete, znaš, i oni odmah, znaš, pozdrava, hrana, čist, mirno, da. Lepo, zeleno, ptice, čist vetar, su rekli, da. Znači, ti neki floskularni odgovori, koje, znači, i vrapci znaju, ono, znaš. E sad, sljedeći je uz gospodina Koprivice jedan snimak. Dakle, šta se desilo sa decom? Vi ste taj snimak nazvali, ja mislim da nemoj da mi soliš, nemoj da ti sole pamet. Deca u nekom uzrastu, u srednjem dobu će reći ja nemam šta da radim na tom selu i sigurno sam da oni koji vaši su mali, da im je dosadno tamo. Dakle, ili će da dođu još bolje pa da budu ceo dan uz telefon. A zašto? Zato što im je u gradu već naučeno da postoji određena dinamika, postoji određena moda, pa kategorizacija u modi, da li je to u pitanju sat, telefon, obuća, s kim si izašao, gde si seo i tako dalje. I onda kada uđete u tu mašinu u nekom periodu posebno puberteta, teško da možete da ih izvučete iz toga. Ajmo da poslušamo šta je gospodin Koprivica rekao svojoj ćerki, pa da onda iz tog ugla negde i zaokružimo ovu emisiju. Ćela, ne sekiraj se ništa. I onako će biti puno onih ljudi koji ti sole pamet za život. Takvi obično znaju sve, samo naknadno, tek kad se nešto završi. I znaju svima da pričaju, samo sebi da objasne nikako. Ali je fazon soljenja pameti poput soljenja vode u kojoj se kuva jaje. Na tu so, kora jajeta postaje otpornija na pucanje, samim tim tvrđe. Najiskrenije da je moja ćerka ovo čula, ovdje bi ušla, ovdje izašla. Znači, potreba je neki život da se prođe, da se sve to iskusi. Da bi čovjek mogao to da kaže. A da bi to čovjek mogao to da čuje i da ukapira, morate priznati klinci, ona će da pita šta pričaš sad. Je li moguće sad objasniti i koliko je vama i šta je vama trebalo da naučite ovo što sad savjetujete deci? Pa dobro, to su neke inspiracije. Ovo je konkretno snimano u Monaku sa čovom. Jel tako, skromno. Da, u dokolici dok čekamo tonska proba i ja gledam tako i padne mi nešto na pamet. Naravno, svaki taj reels, da ga nazovemo moderno, ima, ja bivam isprovociran, jel, životom ono što se dešava oko mene, da li sam ja u tom trenutku, da li me neko solio pamet. To nikad nećemo znati. Da. Ali je, naravno, to su opet neke stvari, većina ljudi se negdje poistovjeti i znamo, to su neke stare mudrosti. Ono što je sigurno jeste da, naravno, sad moja čerka to sada ja objasnim, moja čerka da i to će ući izaći. Međutim, ako vi s djecom pričate i ako to postane način komunikacije, ako nije ono stalno neko naređivanje, ja se recimo konstantno konfrontiram ljudima u svom okruženju koji svoje i moje djeci, ne znam, trče za njima, bit će ti hladno, obuci jaknu ili ne znam šta je. To je naravno oni primjeri gdje mi... Nemoj pašće, da. Pa da, mi na kraju, ono, naravno da će na kraju dijete shvatiti da automatizovano ponašanje, da će to ići neko za njim stalno u životu. I ono što ne možemo izbjeći i ne treba da izbjegnemo, da će djeca da padnu, da nauče. Sem toga, ovo što ste vi pričali, naravno to je jako bitno što naša djeca zaista nemaju. To je da im se razvijaju sinapse na vrijeme, penjući se, radeći razne stvari. Mi ih odvozimo, dovozimo. I sve ostalo je podređeno komoditetu.
A to je bila možda ona jedna prvih insinuacija vezana za pametne kuće, gdje sad čovjek odjednom ne mora ništa da radi. E sad, ja sam pristalica komoditeta, ja bih rado da kuća razmišlja umjesto mene. Ali ono što je negdje, sam nedavno pročitao u knjizi, u istraživanju u nekom meksičkom selu, gdje je 90% nepismenih. Ali ljudi izuzetno dobro pamte imena i prezimena, jer moraju da pamte. Znači, mi kad isključimo i amputiramo jedan deo onog što nam treba, organizam sam ili mozak sam kaže to ti ne treba, kao sad kad ne bismo hodali, atrofirali bi mišići, ili tako? Pa ko brojevi telefona, koliko smo nekada znali telefona tako, sad? Tako, to je to. I upravo zbog toga možda ajde da kažemo, uvijek je biti oponent nekom narednom olakšanju, tehnološki priloženom, ali evo vezano za moju djecu, ja se nadam da kroz ovaj razgovor i komunikaciju s njima ću isprovocirati neko razmišljanje. Imao sam jedan također reels koji je od kog je sve počelo, gdje sam ja svojoj čerci u razgovoru snimajući to iz zezanja, pitajući šta radi u školi, ona uči matematiku i ja u jednom momentu pitam da li te uči u školi da budeš poslušna? I ona kaže pa da, naravno. I ja kažem, ali zašto da budeš poslušna? Ti treba budeš pametna. I tu krećemo od one ja da razgovaram, gdje ja njoj objašnjavam kako ja ne želim da ona bude poslušna, misleći naravno na poslušnik, i onda dobijam niz ozbiljnih uvreda i komentara kako ja mogu, kako sam ja debil, da svoje djecu uči ne budu poslušni, pa jel bi ti pomislio. Naravno, za očekivati je da ljudi to razumiju u svom kontekstu, ali eto, to je ono što zaista je bitno za klince, da odrastaju kroz ove priče, nažalost, evo, mislim, u stvari sreća, pa imaju jednu babu u Novom Sadu, ali žao mi što imaju i babe i dede i to, jer ja sam živio sa babom i to su stvarno neke stvari koje ja bih poželio svakom djetetu da odrasta u tom nekom okruženju sa starijim ljudima i da čuje te priče i da doživi na taj način i da i naravno ostavljamo djeci da oni sami istražuju i sami pogreše, opeku se i nauče. E, zbog toga, ovo sve naravno nije upućeno moje djeci preko Instagrama, ali bit će mi drago da jednom čuju. Biće jednog dana. Kome zavidite? To je pitanje za kraj. U odnosu na celu ovu priču do sada, evo sad, kažete, ovaj zadnji reel je snimljen u Monaku. Jeste nekada nekome pozavidili? Pa, bit ću direktno iskren, nikad nisam nikom pozavidio, niti bi, jer znam da svaki... Čak nikad vidite neku kuću kao malo... Ma, nema teorije, nema razloga. Jer znam da nikad nije... Uvijek nam djeluje trava zelenija, ne i drugo, ali da se razumijemo. Ne bi inače, kad me pitaju me nekad to pitanje, svi su da li bi nešto promijenio ili da li bi volio da sam neko drugi, ne. I zaista sam, moram reći, srećen prvo zbog toga što sam u prilici, oženio sam se iz ljubavi, dobio sam djecu iz ljubavi, imam posao koji volim, koji sam radim, želio sam da budem sam svoj gazda, to sam, to živim. Taj posao, naravno, i obaveze i sve nose, mnogo stresa, mnogo problema i sve to u redu, ali da se s nekim mijenjam, ne. Dobro, i to je sad nepošteno od mene. Ja sam pustila rock zvezdu, da kažem se kao. Baš sam rock zvezda. Nije u redu, nije u redu, ali dobro. Ja sam zanatija, muzičar u službi rock zvezde. Dobro. Znaš li ja muzičar, sviđa mi se u ga. Gorane, jesi pozavidio nekome? Evo, sad sam čula kakav osjećaj imaš kada odeš u Beč. Razumem. Ali sigurna sam da obilazio si mnoga imanja, tvoj YouTube kanal Povratak na selo, vidjela sam i pogled od miliona evra, beše milion. 100.000 evra. Je pogled, izvini. Meni to isto, ako je pogled 100.000, isto mi je kao ideje milion. Cena placa je 100.000, a pogled za milion. To je dobro. Da, odlično. To je, znači, milion i 100.000 vam izađe bez kuće. Jesi pozavidio nekome? Sve si obišao? Pa... Nekada i jesam i nisam, a u principu jedino što sam želeo i još uvek želim to je da živim na svom imanju i da radim na svom imanju i od toga da živim. To je ovaj posao. Ja te samo molim da kažeš ljudima, onima koji razmišljaju o životu na selu, znam stvarno, ovdje većina ljudi ima svoj posao. Da li je to domaćinstvo, muzika, produkcija, studio, svoja firma itd. Malo je nepošteno prema ljudima koji su vezani 9 do 5, ovo što smo malo pre pomenuli. Od čega može da se živi kad se ode na selo? Pa ja idem ka tome da živim od YouTube-a, od toga. Samo mi fale sponzori. To je jedino što mi trenutno nedostaje. Ja mislim da su sada čuli ovo. Dakle, to mogu da budu agencije za nekretnine. Može da bude bilo šta. Širok spektar.
prodavnice alata, sve što je vezano za selo. Prodavci, traktora, mehanizacije, sve što ima veze sa selom. Pa na kraju u selu se voze automobili. To može da bude i neka marka automobila. Ne bih ih odbio. Nemoj tako visoko da puca. Znam da su oni su teški. Ajmo da se vratimo na prodavnicu alata. A možda električni automobil? Možda, da, to je, već vidim pumpe. Sigurno. Već vidim pumpe po... Mi imamo samo problem, jako loše instalacije, pa često nemamo struje, ipak nam trebaju solarni paneli. Da, ima prvo struje, solarne paneli. Ali kad nema kiše, kako... Prvo solarne panele da imamo, pa ćemo onda da pravimo ugovor. Jedno ispitivanje u Američkom kongresu pre neki dan, dosta onako ozbiljno, gde sa jedne strane, ako ja vrlo često imam rat sa Amerikom, to jest sa njihovom politikom, ali poštujem njihovu instituciju, to je ispitivanje u Senatu, koje je i za najozbiljnije igrače ozbiljan problem. Znači, tamo mora da sedi da priča istinu i to je ono ozbiljno. I pitali su glavnog čoveka koji je u ovom sektoru za uvođenje elektroautomobila do 2030. godine. I čovjek ga pita, znate vi koliko Amerika troši struje? Muk. Znate koliko ostroši cup? Tako, znate to, muk. Znate koliko će svi ti automobili u Americi da troše struje? Znate šta će se desiti ako bude 15 dana oblačno i nema... I ovaj sve vreme bio mrak. Tako da, sve te novotarije moraju da prođu, vrlo često je to sve vezano sa politikom, gde se guraju gomila stvari iz političkih razloga, da bi se, znamo sami kako funkcioniše sistem, veza između budućnosti i sadašnjosti i iskustva prošlosti, mislim da je kapitalno bitna, da svako ko preskoči neku od tih stepenica, razbiće se negde vrlo ozbiljno i to smo kroz istoriju naučili mnogo puta i, nažalost, te graške pravimo onako konstantno. Što bi rekli, što se tiče solarnih panela, ovim šorom nikad blata nema, osim sada i kad kiša pada. Vidite, verovatno, kod vas se ta pesma zna. Kome zavidite? Kome ste pozavidili? Obišli ste najskuplje stanove da im uvedete najsavremeniju tehniku? Kao što je Branko reče, prijemi samo ono što je ono u čemu ja uživam. Znate, uopšte ne razmišljam o tome da li je nekome trava zelenija ili ne. Znači, moj mir i ono što radim me ispunjava. I jednostavno, nemam drugi odgovor na to. Dakle, ali moram da dodam nešto vezano za ove električne automobile i za taj neki progres koji mislim da je neminovan. I opirali se mi ili ne, to će doći. Svaka generacija, znate sami, ima svoje nešto. Svaka generacija priča u moje vreme je to bilo mnogo bolje, ali mi idemo konstantno napred. I ti automobile električni, koliko energije je potrebno za sve njih, kažem vam, sve će to doći, naravno, sve to je jedna prirodan tok stvari. Automobil neće samo trošiti energiju, nego će i vraćati u mrežu. Jednostavno, smatram da svako vreme ima svoje i da će sve to doći na svoje mesto. Meni ostaje da vam se beskrajno zahvalim na ovom današnjem razgovoru. Ja jesam imala tremu iz kojih razloga. Zato što je danas u studiju bio i arhitekta iz Luksemburga, tačnije i Šumadije, čovek koji vrlo strasno promoviše ono što radi, a to su pametni stanovi i sve ono što vreme tek nosi. Rok zvezda koja je otišla u jedno selo, zavuku se u jednu malu baštu i odatle pušte klipove koji nam svima prijaju i tek sam onda povezala kakve to veze ima sa Goranom i njegovim povratkom na mesto gde su ga odgajali baba i deda. Svi su se oni u jednom momentu nečemu vratili i grčevito se drže za jedan segment. Ja sam to danas nazvala duša i ona se ne iskazuje ni u kvadratima, ni u materijalu, ni u građi, ali se iskazuje u ambijentu i u prostoru koji ste izabrali za život. I svi su u zrelim godinama u kojima su sami odlučili, a bili su u prilici da biraju, da žive u mestu u kome su sada. Zato mogu samo da kažem hvala zadovoljnim ljudima na gostovanju u današnjoj emisiji. Ono što ste najviše pokazali je to je da su svako u svom mestu vrlo zadovoljni sobom. Hvala vam puno na današnjem gostovanju. I kao zaključak negde ove emisije, suštinski najteži period je negde napravio taj upravo brutalizam. Mi ćemo sada da pogledamo i taj segment. Brutalizam, ali vas molim da gledate ovo, da imate na umu da ljudi koji žive u blokovima su
velike lokal patriote, mnogo vezani za svoje blokove i da se za razliku od velike većine ostatka grada međusobno intenzivno druže. Think of brutalism as tough.